Henex registracija vozila. Pozovite call centar i zakažite svoj termin i uz stručno osoblje na najbrži način na jednom mestu registrujte vaše vozilo. Svakom klijentu dodatni poklon na 8 lokacija u gradu, najbolji uslovi plaćanja do 12 rata bez kamate. Pomaže Bog, dobrodošli u srpski košarkaški magazin Zona Press. Korona hara i regionom i Evropom. Šta će i kako sve ovo izgledati u periodu koji sledi ostaje velika misterija. U četvrtak, po hitnom postupku, Euroliga pravi sastanak i to traži sastanak sa predstavnicima Liga. Da li to znači da će se Euroliga i Eurocup prebaciti u popularne balone ili mehure u nekom NBA stilu? Ostaje da se vidi, što bi značilo prekidanje nacionalnih liga. Veliko je pitanje. U utorak bi trebalo da bude i Skupština Jadranske lige. Bilo je priča da se ide u Zagreb, da bude uživo. Da li će biti putem video konekcije i to je pitanje. Ali to su možda više teme za neki drugi put. Ovoga puta vraćamo se na košarku. Siniša Matić u onoj našoj rotaciji stalni analitičar. Pa, ajde da krenemo od Crvene zvezde. U trenutku kada mi snijemo ovu emisiju, ne znamo šta će biti na domaćoj sceni, ali Zvezda, trenutno jedini neporaženi tim u regionu, kada je Jadranska liga u pitanju, ekipa koja dominira, nikad jači roster, odličan trener, dobre partije i u Euroligi. Bez obzira na ovaj poraz, ajde da kažem, u Rusiji, mnogi su možda očekivali pobedu, ali treba znati da Himki nije ista ekipa kao što je bilo u prethodnom periodu kada je baš zbog korone bila desetkovana, igrala u nekom drugom sastavu. Ali ajde, da ne idem ja puno u detalje, da krenemo. Zvezda, evo do sada, ili u odnosu na tvoj poslednji boravak, kako ti se sve to čini, evo, ekipa je kompletirana, zaista to deluje monstruozno. Pa da, ekipa je kompletirana, da kažemo, primećivali su se problemi u sastavu na tim pozicijama, da kažemo, najviše na poziciji negde pet, da kažemo, isto i na poziciji možda i četiri, kako se zove, doveden je i playmaker očesti. Sad je Zvezda baš popunjena na svim pozicijama, znači ima baš dosta opcija. Tri petorke. Da, praktično. Pa dobro, to, da kažemo, nije to nešto, to je imala i prošle godine. Ono što jeste, što se mora priznati, da u ovom formatu takmičenja Euroligije sa, čini mi se, devet vikenda sa po dve utakmice, devet nedelja sa dve utakmice, neophodno je da imate veliki broj igrača. Ono što, da kažemo, je negde za moj ukus opet previše, iako se nešto ove sezone reklo da je se malo preteralo prošle godine sa strancima, kako se zove, je opet broj stranaca i njihova uloga u timu, to jest uloga domaćih igrača u timu. Zvezda neke utakmice u ovoj sezoni odigrala fantastično, kao što je utakmica protiv CSKA, gde pored pobede treba uzeti u obzir da je bila bez pomoći publike, koja je sigurno uvek neki faktor koji donosi pobedu u tim velikim utakmicama. Tako da, samo grešio, možda pustimo prvi fajl iz Moskve. Tako da igrački
Sigurno Zvezda je jako dobar tim. Ova poslednja pojačanja, Ročesti je, šta reći, njega znamo. Jeste on već u nekim godinama, ali za razliku od prošlog puta kada je bio u Zvezdi, on sad ima drugčiju ulogu. Ne mora da bude taj glavni lider ekipe. On je jedan od, da kažeš, da sada backup nekih lidera koji povremeno treba da preuzme odgovornost i nekim svojim evropskim iskustvom da doprinese, da ipak ima veće iskustvo nego i Langston Hall i Walden na tim pozicijama, tako da on treba da donese neku mirnoću u ekipi i neki nov kvalitet. Što se tiče centra, mislim da nije lako naći centra u ovom periodu, mnogo je teško. Zvezda je našla, mislim, profil igrača koji odgovara treneru. Terry je, da kažemo, pick and roll igrač, izuzetno pokretan. Ono sve što nije Kuzmić, znači mislim da se dobro mogu da se uklope, tako da i on, ono da kažemo, neće biti možda neki od glavnih igrača Zvezde, ali sigurno će u rotaciji mnogo značiti. Što se tiče Bryanta... Mislim, koliko Zvezda više igra na spoljne igrače ove godine? Dosta više. Dosta više igra, ali pazi, ima tu i objektivnih razloga. Do sada nije imala drugu peticu, da kažemo, zato što sigurno to nije rit. On je četvorka, kako se zove, na ovom nivou Euroligije sigurno nije petica. Drugo, Kuzmić nije onaj Kuzmić kakav je bio pre dve godine, iako on, da kažemo, negde se vraća, iako to ide dosta sporo, ali on još uvijek nije to što jeste. I bačen je akcenat na ova tri američka beka, Hall, Walden i Lloyd, tako da je otprilike se tu. E sad bi trebalo da dođe malo do preraspodele i uloga i minuta. Jer ovaj Bryant koji je doveden, po meni je možda i čak i najbolji igrač. Najzvučnije ime, ajde da kažem. Pa, mogu da kažem i ono što sam video prošle godine kad igrao u Kubanju, bio sam iznenađen da, na primjer, nije u nekom timu Euroligije, protiv Partizana sam ga baš... On ima nekih privatnih, da kažem, da. Problema, pa... Pa verovatno je to glavni razlog. On je inače počeo svoju evropsku karijeru u Makabiju, koliko se sećam. Tako da sigurno odličan igrač. E sad ono, ajde da se nadožem, kad već pominje njega, malo mi je čudno da na ovoj utakmici protiv Himkija je odmah dobio toliko veliku minutažu, da posle par dana, ne znam tačno koliko treninga je mogao da odradi, obično u ozbiljnim klubovima i velikim, kao što je Zvezda, tako igrači ne ulaze tako brzo i pogotovo u prvu petorku izbacuje Rita iz 12. Meni je nekako bilo logičnije možda da on sada na utakmici protiv Krke debituje, a da još, ali je verovatno Obradović hteo da ga vodi na put, da trenira s ekipom i sve ostalo. Sad, ovo što je dobio toliki prostor, on je i odigrao odlično s obzirom da je, kako se zove, praktično došao sa vrlo malo treninga, ali jednostavno mislim da se poremetila malo koncepcija tima. I da tu utakmicu protiv Himkija Zvezda je definitivno možda i mogla da dobije. Možda su svi bili preterani optimisti, jer pokazalo se da ove ekipe koje izlaze iz korone, kao što i Partizan protiv Burža, imao loše iskustvo. I Olimpija protiv Gran Canarije. I Olimpija jeste protiv Gran Canarije. I... Kao na svežinu da uhvate tu prvu utakmicu, onda krene padanje posle. Padanje, tačno na svežinu i neku želju i sve ostalo. I obično timovi uopšte nije se nešto loše pokazalo, čak su vrlo opasni tu prvu utakmicu. Tako da Himki je sigurno kvalitetna ekipa koja ima šanse da bude u 8 loš početak njihov sezone, splet nekih okolnosti. Ali ne treba da zaboravimo sad, iako je Zvezda, da kažemo, igrački upotpunila svoj roster, sad je tek na posao Obradovića da od toga napravi jedan tim. Zato što su ova tri igrača, mnogo se menja u koncepciji, jer to su igrači koji će sigurno uzeti, ne znam, trećinu vremena najmanje, a možda i više na parketu. Tako da sada je pitanje, može da se napravi problem, Bryant isto je jedan ozbiljan potrošač lopti, kako se zove, što se tiče Ročestija i on. Ovaj Terry nije, tako da tu može da bude manjak lopti. Tu sad je ono dodatni problem trenera u sezoni sve to da uklopi, jer u sezoni nema toliko vremena za trening, mnogo se putuje, ovaj sistem Euroligije mu ne odgovara sigurno za uigravanje. Tako da ne treba sada misliti da Zvezda se pojačala pa će igrati bolje. Ne, može da se desi baš u nekom narednom periodu da igra lošije neko vreme dok se tim ne uklopi i sve ostalo. Ono što meni mnogo smeta, to je neka uloga domaćih igrača.
Znači, Davidovac praktično po meni jedini ima ulogu da kažemo nekog igrača, bitnog igrača. Ovi svi ostali igrači su pomoćno osoblje, da kažemo da će Kuzmić vjerojatno kad se vrati u formu isto biti, da kažemo, jedan od glavnih igrača, ali ostali igrači, oni su čak tako sada i izabrani i nivelisani i napravljeni. Evo na ovoj utakmici protiv Himkija, ako, samo ne znam, za Jagodić Kuriđu, znam da on ima i hrvatski pasoš. Se on u naše prvenstvo vodi kao domaći ili strani? Ja mislim da on igra ni za jednu reprezentaciju i da nema taj problem. Mislim. Da, inače znam da ima i... Da. E, domaći igrači su znači odigrali 85 minuta protiv Himkija, a dali su samo 19 poena. Znači i to govori nešto o njihovoj ulozi u timu. E, to je ono što mi se ne sviđa, to generalno mogu da kažem i za Zvezdu i za Partizan. Opet, dobro, kad budemo u Partizanu, pričat ćemo i o drugim nekim igračima koji igraju u drugim klubovima, stranima, koji su mogli da igraju u našim, ali jednostavno... Da kažemo, Zvezda je sigurno će biti ozbiljna ekipa, sigurno je sastav to najjači na Jadranu, sigurno je to tim koji može da napadne osam, kako se zove, Evrolige sad u ovom sastavu. E sad, mnogo faktora odlučuje da li će to sve leći sada, da li ti igrači, taj Bryant, nije sporno da ima kvalitet, ali da li će se oni dobro, što bi se reklo, kliknuti svi ostali sa njim. Da li će Ročesti se uklopiti tu zajedno s ovima? To je sve pitanje. Da li neće biti povreda i sve ostalo. Ali generalno, Obradović tera neku svoju priču prepoznatljivu. On je trener koji je sistemski trener, koji traži od tima da igra dobru odbranu, čvrsto, jako, u visokom ritmu. Meni se to sviđa. Kažem, jedino mi se ne sviđa. Verovatno sad već ljudi zaboravljaju na Simanića i Radanova da postoje. Oni nisu u 12. Simanić, Radanova i Uskoković. To je trio koji... I Uskoković, ali da kažemo ova dvojica, znači za mene je to da oni ne budu u 12 vrlo loše za Zvezdu. Ja čak mogu i da prihvatim to da oni nisu dovoljan dobar kvalitet za Zvezdu. Ali čemu onda ugovor sa Zvezdom? Zašto nisu u FNP-u? Zašto nije raskinut ugovor ako nisu kvalitet za Zvezdu? A opet, ako su kvalitet za Zvezdu i za neku srpsku košarku, oni sad imaju dosta godina da bi već mogli da dobiju neku šansu. Pogotovo što je Simanić u par navrata, kada je u nekom intervalu i prošle sezone dobijao prostor u nekom dužem intervalu, po meni pokazao da može. Znači, nije džabe bilo interesovanje u jednom trenutku i Fenerbahče. Ali, znaš kako to, dok ima rezultata, o tome se neće pričati. Ako dođe do toga da nema rezultata, onda će se potegnuti priča o domaćim igračima. Kad ide i da imaš 10 stranaca dok se pobeđuje, sve je u redu. Pa dobro, ali... Niko se ne bavi time, ali... Slažem se, ali makar te minute neke od Rita može da uzme Simanić. Ne mora baš Rita. Ok, ako je Brian doveden koji treba da nosi igru i da ostvari taj rezultat, opet... Kuriš je sad četvrta opcija na četvrti. Pa, mislim, tu imamo i Kuriđu koji je isto dobar igrač, ali i razumem da je potreban malo veći broj igrača, ali onda, nadam se, vidjet ćemo u daljem toku sezone da li će Obradović naći neki prostor iza njih, makar kroz Jadransku ligu, ako ne može kroz Evroligu. Ta priča, trener želi, ima pritisak, želi rezultate, pritisak ljudi u klubu, pritisak navijača. On, njegovo je da pobeđuje, a sa kime, to je da se ne lažemo druga priča. Slažem se. I generalno, kao što je Trinkieri prošle godine bio, ove godine Obradović, ti treneri su i vaspitani tamo na zapadu, da kažemo. Više Obradović vaspitan trenerski na zapadu nego u Srbiji. I on ne razmišlja verovatno o tom. Opet kažem, to je više do klubova. Klubovi moraju da se opredele. Kažu ili ovo, ili ovo. Pa i klubovi, kažem, klubovi koji su, ajde, kakvim takvim pritiskom navijača, kad se pobeđuje, niko ne pita koliko ima domaćih stranih igrača, to se potegne temu samo kad krene da se gubi. Ajmo na sljedeće pokrivanje do Laktaša. Partizan je u velikoj krizi. Posle tri pobjede Partizan je spojio dva poraza. Onaj u hali sportova protiv Francuza i sada, eto, opet u praznoj dvorani u Laktašima, što je hendikep više za Partizan koji bi imao 4/5 publike na svojoj strani. Partizan i bez trenera, do duše. Zanimljivo, i Gokea je već posle minuti nešto ostala bez trenera zbog isključenja. Barać je vodio domaće. Na drugoj strani, trener juniora Partizana Lazić, pošto su i pomoćnici Šćepanovića pod koronom. Partizan traži novog trenera i još ga do ovog trenutka, dok snimam emisiju, nije našao. Izgubio je na produžetak. Prošle godine je Partizan u punoj dvorani sa punim sastavom dobio tek onom trojkom Jankovića na kraju.
Sada je Novica pogodio trojku za produžetak, ali je Partizan izgubio sve čestitke gokeju nezasluženoj pobedi. Da, pa Partizan, ono, nije, ništa nije sporno. Ovo sve što se dogodilo za mene, iskreno, mislim, bez neke zluradosti, nije nikakvo iznenađenje. Teško je zameniti Trinkjera i one rezultate od prošle godine. Druga stvar, po meni, ono što je ključ, ajde, ako se vratimo bivšem i treneru i celom tom konceptu, je nekada kažemo stvar Trinkjer je pravio tim po svojoj meri. Ovaj tim je ostao, malte ne, u većini od prošle godine. Znači da kažem, tim je pravljen tako i ugovori su pravljeni višegodišnji s idejom da se radi sistematski, planski, da to budu igrači koji su dve, pa ja vidimo Page, čak i treća godina, što je dobro, pohvalno, da se želi kontinuitet sa određenim brojem igrača. Želeo se, ako već Trinkjeri nije mogao da ostane, da se ima i kontinuitet rada s njegovim prvim saradnikom Šćepanovićem, ali se desio, bukvalno rečeno, raspad. Pa dobro, znaš kako, da ti kažem, imao sam ja tako slučajeva kada odem iz nekog kluba pa postave pomoćnog trenera, pa onda kao, pa nije to baš to, pa onda bi verovatno Šćepanović bio prvi trener, a Trinkjeri pomoćni, da je to baš to. Mislim, normalno je da sad taj trener pomoćni koji dolazi na njegovu poziciju treba mu neko vreme i verovatno dosta vremena da bi on sad tim kvalitetom vodio tim kako je vodio Trinkjeri. Jer jednostavno, ne treba biti prevelik stručnjak da se vidi da taj tim odbrambeno prvo ne deluje ni približno kao prošle godine. Mislim da su i neki sistemi u igri promenjeni koji verovatno igrači se sad toliko dobro ne snalaze. Drugo, treba se setiti. Znaš, mislim... A još jedna stvar, nije to baš isti tim. Košarci tri igrača je puno. Pa, znači, tipa... Znaš kako? Zato što Jaramaz i... Slažem se da je u pitanju neki Fenerbahče ili Real ili ovi koji imaju mnogo para. Za Srbiju je ovo, po mom mišljenju, mnogo, mnogo sačuvano od tima. Ne, slažem. Generalno, kako se u Srbiji, inače, menja tim i ne samo u Srbiji, nego ozbiljni klubovi to ne rade. Oni promene jednog, maksimum dva igrača. Ali za Srbiju ovaj tim dosta očuvan, da kažemo. Jest. I s obzirom da su i stranci ostali dosta stranaca, da kažemo, osim Voldena. Osim tako? Voldena, ajde da kažemo Mekadua i ovih. Mekadua, ali dobro, on nije bio bitan igrač. To su bile zamene, Trinkjerijeve, ne prve. E sad, znaš i sam, šta meni ovde izuzetno smeta, ono, to je taj Angola koji nije ni u 12, mislim, ili mi imamo prostor sa strancima koji, dobro, ti ćeš reći, imaju ugovore, ovo, ono, pa ne znam, mislim da se te stvari nekako rešavaju. Druga stvar, Danilo Andžušić nije bio dobar Partizan u nekom periodu, a ja tvrdim da ima mnogo takvih srpskih igrača. Ne samo pričamo sad o mladim, nego zašto ne igra Danilo Andžušić u Partizanu, nego je Angola u timu. Ja ne verujem da je neka razlika prevelika ni u novcu, da ti kažem iskreno. Tako da ja ne vidim ovaj razlog. A videlo se na ovoj utakmici i on igra Evrokup i on na ovoj utakmici je praktično dva igrača su razmontirali Partizan. Znači, to su te stvari koje se često kao zatvaraju se sa strancima, mora se dovede, nema domaćeg. Pa čekajte, mislim da nije baš to tako. Jednostavno i ta utakmica je pokazala. Drugo, Partizan nema hemiju u timu. Očigledno da su igrači negde u jednom momentu, mogu da kažem, ne mogu da kažem bukvalno bojkotovali trenera, ali mogu da kažem da su negde otprilike nisu davali 100% od sebe. I to jednostavno u ovakvoj situaciji jednostavno ne može da se preživi. Mislim, jednostavno Šćepanović nije mogao da preživi. Samo je pitanje bilo dana kada će to jednostavno pući. E sad, Partizanovi igrači, sad sa novim trenerom... Znači, pusti još kadrova iz Laktaša 2B ovaj fajl. Sa novim trenerom po meni imaju jednu i oni ozbiljnu obavezu da pokažu da da nije bilo do njih. Jel' tako? Oni sad treba sa novim trenerom pokažu da je bilo trenera. Ipak... Možda je to bila ova utakmica u Laktašima? Pa, da kažemo, krenuo je Partizan, da kažemo, sa onako jako na toj utakmici. 9-2 je otvorio utakmicu. Jeste. I onda opet primio 30 i nešto poena za 10 minuta. Da, ali brzo se to raspalo. Jednostavno, ekipa
da kažemo, kao da mnogi igrači nemaju samopoznanje. Znaš koja je razlika? Ono što sam ja prošle godine tvrdio i sa nekim i kolegama ulazi u raspravu kada smo pričali o kvalitetu tima, čak i sa tobom, da nisu to igrači neki. Ja se slažem da, je Trinkjeri izvukao maksimum iz ovih igrača i prikrio njihove slabosti. Sad su sve slabosti izbačene. Ali ne samo to, Vladane, to sad kad pričaš pojedinačno, a ja hoću da ti kažem da je on napravio tim. Da, a tim je ono kada neko ne igra dobro pa se pobedi. E sad Partizan treba da ima pet igrača razigran i ga bi pobedio. A prošle godine odigra jedan, dvojica, nešto, ostali kao prosečno. A da li odbrana pobedi bila ta koja je sve vadila te propuste? Jeste. Odbrana, energija, da kažemo, ne samo to, disciplina u igri, onda disciplina u odbrani. Znači, mislim da sada ti momenti nije ta ekipa toliko disciplinovana kao što je bila. I ono što jednostavno je vidljivo uz te neke poraze, malo je pala hemija ekipe, vidi se da su poljuljano im je samopouzdanje. Sve su to normalne stvari koje se dese. E sad, kažem, verovatno ima tu zasluge i krivice, da kažemo, trenera možda najviše, ali nisu ni igrači imuni na te sve probleme. Ne mogu ni oni da budu izuzeti kao sad nije problem u njima. Tako da, jednostavno, nastavak sezone će pokazati. Ne znam da li sa novim trenerom će doći do nekih promjena u timu i to je vrlo moguće. Od ovog trenutka, kažem, mi ne znamo šta je očigledno se traži trener. I očigledno je, izgleda da, što je normalno da svaki trener koji dolazi želi neke promjene i jednog, dva, tri svoje igrača. I Trinkjeri, kada je došao, doveo je tri igrača. Odnosno, tokom sezone, to su bili Jaramaz, Janković i Renfro su, na primjer, dovedeni kao tri igrača. E sad, ima ona priča, znaš i sam, pošto ljudi ne shvataju, misle, to je igrica, pa ni na igrici ne može. Ti kad otpustiš nekoga, treba da ga platiš. Bilo trenera, zavisi kakav je ugovor. Bilo trenera, bilo igrač. Zavisi onda kakav. Treba platiš i novog trenera i nove igrače. Znači, to su sve troškovi. Jeste, dodatni troškovi. Sve to vuče svoje. Drugo, po meni Partizan bi trebao sad, ako misli da kažemo da izvuče sezonu, treba mu iskusni trener. Uh-huh. Jel, znaš, sad opet praviti neki eksperiment, jedan nije uspeo. Drugo, ne mogu da kažem, nije... Očigledno je da nije uspeo. Šepanović nije ovaj... Naprimjer, on je krenuo svoju karijeru u budućnosti, pa je onda kada je vidio da verovatno da tu još treba mu nekog, da kažemo, rada, on je prešao da bude pomoćni Trinkjeriju. I on je taj deo neki odradio, što je danas najbrže mlad trener negde se kvalifikuje za prvog trenera i kroz rad kao pomoćnik u ozbiljnim sistemima. Ali opet, znaš kako, Partizan je teška priča, kao i Zvezda. Sam si rekao, pritisci medija, pritisci, kako se zove, generalno navijača, očekivanja, sve to. I tako da uvijek je to za relativno trenera početnika to težak posao. A sad pogotovo kada se to događa u sred sezone. Znači, Partizan ovu utakmicu je imao šanse da dobija, ali mislim da to ništa ne bi spektakularno promenilo. Znači, Partizan mora da drastično popravi igru, da, kako se zove, tu jednostavno vidi da li neku korekciju još u timu treba da napravi, ali jednostavno, opet ti kažem, taj tim je mnogo, mnogo bolje izgledao prošle godine, ti igrači su izgledali mnogo bolje prošle godine. Mnogo si pričao o igračima koji su došli o promjenama. Znači, to su mesto Voldena, kod je Miller McIntyre, Dangubić, hajde da kažemo, Dangubić nije umjesto kod došao, umjesto Peinerca. Hajde da kažemo, jeste Peiner zvučni ime, ali nije dobio nikakvu priliku, malo povreda, malo neke druge stvari. I stigao je Mika umjesto Parahuskog, odnosno Mekadua, koji je doveden kao zamena, pa si on nije zadovoljio Trinkjerija, pa je sklonjen. Iako je tu bez veze sklonjen, Milence bez veze sklonjen u borac, on je mogao da ostane da igra, ajde da kažemo, to smo već i pričali prošli put, ali Trinkjeri imao rezultate i o tome se nije pričalo, niti o broju domaćih stranih igrača. Kažem, kad se pobeđuje, sve je jedna ali, priča, Vladane, sad je druga. Ne, sad, samo pobeđuje se, i tim igrača, je izgledajući. Koliko ova tri igrača utiču na igru Partizana, koliko su doprineli, koliko nisu? Ne, ja ne mislim da je problem u njima uopšte. Znači, generalno, mislim da je tu Partizan doveo adekvatne promjene. Znači, jer Miku ima veći udeo u timu nego što je imao Makadu. Da. Znači,
Dangubić, sam si rekao, praktično isto, Peners nije ni igrao. Ali ima mnogo veću minutažu nego što imao Peners. To je sad drugačija neka preraspodela tipa Zagorac, Trifunović. I što ti kažeš, ne vidi se potreba za Angolom nikakva tu. Pa ne vidi se. Ne vidi se nikakva. Dobro, ti si sam i rekao da ti pre sezone Šepanović rekao zbog balona. Ja sam pitao, ima li problema? Dobro, ima to neke logike. Da li može da dođe do problema zbog viška igrača? Da. Jer to je ista priča u Zvezdi, za sada to nije problem. Isto je broj igrača, malo pre si isto rekao. Ali, Šepanović je rekao, a šta ako budemo igrali u balonu šest utakmica za 10 ili 12 dana, gde se to menja, gde se rotira na svaka dva dana utakmice. Ja sam dobio odgovor za to. Ali, Vladane, znaš šta, opet, sve to stoji i mogu i to da prihvatim, ali ne mogu da prihvatim da stranac nije u 12. Slažem se. Ja to ne mogu da prihvatim i da ga mi držimo tu, kao zato ako se neko povredi. Ja razumijem da kažeš da je ono što sam ja rekao... Možemo da imamo 15 igrača. Ja mogu pričam laički, ti si trener. Da. Znači, stručni si od mene. Ja, iako 25 godina radim, ne dajem sebi tu slobodu, zato zovem stručnog konsultanta. Pod jedan, pod dva, a možda i to treba bude pod jedan. Ja ne unosim novac u klub, ni ti, ni ja. Dobro, znači, svako se. Zna koliko košta trener, koga, ono što smo rekli, dovedeš, otpustiš, koliko košta igrači. Lako je to pričati. Yes. Ali, ako bi, kada bih, ja bih pre doveo za količinu novca, sumu neku novca, za šest stranaca koje je dovedeno, doveo bi tri. Tri, apsolutno se slažem. Tri skuplja, za istu količinu stranaca koje prave razliku i uz to dodava ovo neke igrače, a ne da mi budu u rotaciji. To moje ne mora da znači da je ispravno. To je pokazao Trinkjeri. On je imao igrače, on je dovodio povredi se jedan, skloni jednog, raskini, napravi kombinaciju, dovedi drugog. I dovedeni su stranci, uključujući Mekadu, Angolu, Redinga, stranci za rotaciju. Niko od njih nije pravio razliku. Niko. I to je takav princip bio i to sad niko nije potezao to pitanje. Sad kad nema rezultata, sad se to poteže. Ali gledaj, Vladane, ali... A Partizan, opet... još jednu stvar, ne može sebi da dozvoli luksuz na grešku, jer, ajde da se ne lažemo, budemo iskreni, Partizan nije u istoj situaciji kao Zvezda. Zvezda prošle godine upadne u problem, dobije od države novac za četiri igrača. Dođe Lukas, dođe Panter iz Euroligaškog, dođe Štimac iz Fenerbahčeva i dođe Kuriđa i dovede Šakotu. Partizan nema pravo na tu grešku jer ne može da dovede sad dva, tri, četiri igrača da promeni jednog trenera i drugog. To je velika razlika i zbog toga u Partizan ne sme da dopušta greške u koje ušao. Da se ne lažem. Pa dobro, pazi da ti kažem. To je suština. Ja kažem, ja ovo što pričam, ja za broj stranci i sve to što ti kažeš, ja mislim da to pričam da se i manje para potroši. Naravno. Znači, a ne više. Znači, opet jednostavno. Druga stvar, ja ću ti opet reći nešto što možda 90% navijača i uprava klubova i mislim ovih dva najveća, da kažemo, koje to interesuje jedino, im ne odgovara. Ali ja ću reći, zašto bi morao srpski tim da ima tim ekipu u Evroligi? Po svaku cenu. Pa čekaj, Hrvati nemaju godinama. Da. Mislim, pa čekaj, ali zašto? Objasni mi. Koji je to razlog da sad tim treba da bude, na primjer, i da sad bude, ne znam, 11. u Evroligi? Pa meni je već... Igraš, dolaze ti Barcelona, Real, pa CSKA, pa dobro, pune dvorane, ipak pa drugače dobro, okay, priče. Klinci hoće da gledaju, počinju da ali treniraju košarku igre. Ali ne po cenu sa osam stranaca. Vidi, klubovi su postali multinacionalne kompanije. Oni nisu nacionalni klubovi. Pa nema... CSKA malo dodirnih tačaka ima sa Rusijom kroz igrače. Ili Makabi. Makabi je to odavno nije, jeste ponos Izraela, ali koliko ima izraelskih igrača. Ali to je tako i takva je situacija i moramo se prilagoditi tome. I okej, ja razumem, možda u Zvezdi Partizanu nema dovoljno mesta za razigravanje 5-6 igrača. Znači, to je sve okej i možda i ne treba, ali daj makar jednog dvojicu. Znači, toliko mislim da danas ti u toj savremenoj košarci, pa ti na jednoj utakmici si potrebno 10 igrača. Pruži se prilika, ali takav je naravno. Ja kažem, najveće gluposti kad ljudi se obaziru na komentare, na reakcije ili na uključenje ovde. Ako ti znaš, imaš svoju viziju, ti ćeš da teraš tako. Ja ste uzim ovaj primjer Predraga Danilovića. Na njega ne interesovalo ko šta kako priča. Ja rekao je, stavili smo Vlade Ivanovića. Vlade Ivanović će biti trener Partizana do kraja sezone. Sećam se ti zvala mi poruka za vreme emisije, kritike, sve drugo. Tako će da bude i čao. I ne interesuje ko šta priča.
Ovde krene, da se šansa Trifunoviću. Jeste, promašio je neke situacije u Badaloni, prvo kolo Juventus, i odmah kreće pljuvanje kritika. Pa čekaj, treba se izgura malo i mladi igrač. Treba i to. Pruži se šansa. Krene pljuvačenja poradit u Zagorcu. Zaslužuje. Kritika i pljuvanje nije isto. Da, zaslužuje kritiku. Pa svako ima pravo da bude u lošoj formi. Ako su sklonjeni neki igrači, ako je napravljeno to, onda treba da se izgura Rade Zagorac. Ne odigra loše pola sezone ili povredi se. Treba da se trpi. Jest. Ljudi zaboravljaju, ajde što ne znaju. Trpljeni su mnogi igrači da bi se napravili. Jeste. Ali to je tako. Ovde danas društvene mreže i ove neke stvari su dali priliku ljudima da svako možda pametuje da priča. Jest. Zašto ne igra to, Angola, igra jest. Trifunović ili Zagorac. I opet očigledno nemam, to... Mislim, nemam ja ništa protiv stranaca. Da. Nemam nija. Imamo primere nemam što je za mene pozitivna stvar. Da kapiten bude jedan Geoffrey Lovren koji je dokazao, pokazao ponašanjem, primjerom kako to treba. Zvezda imala odlične strance, Mega, Bitadze ili slične stvari. Je sasvim ovo što si rekao, pa ja prošle godine kad smo komentarali Trinkjera, ja sam uvijek rekao da, pravi potez, odličan potez. Zašto? Kvalitet, nekvalitet i sad količina. To može da mi smeta. Količina neki, jer ne mislim da to donosi rezultat u toj meri. Da, shvatim. Znači, a ti žrtvuješ neke domaće igrače koji, naši igrači, ja sam taj primjer imao u tim manjim, kažem, košarkaškim zemljama, gde stranac dođe, sve rešava, radi, a domaći su pomoćnici. Mi tako nismo radili do pre neku godinu. Počeli smo i mi tako, kao stranac rešava, domaći ćuti, tapše, skače, baca se za loptu i to. Mislim da to naš... Mi smo ipak košarkaška zemlja. I, izvini, daću ti jedan primjer, vrlo važno. Trinkjeri jeste imao strance, ali su Jaramaz i Zagorac imali mnogo važne uloge. Jeste. U celoj toj priči. I to treba isteći. Jeste. I to je isto i kod Šepanovića. Evo daću ti još jedan primjer gde možeš da je to moguće. Pogledaj Žalgiris. Da, u Žalgirisu stalno igra po dva, tri Litvance na terenu. Ne igra, nego su nosioci. I nosioci ozbiljno igraju. A kako stoji Žalgiris u ligi? Znači, nije to... Oni ljudi... Da, Žalgiris je sjajan primjer za nas. Mi sa Litvancima treba se poredimo. Ne da pričamo sad, na primjer, o nekim zemljama nekošarkaškim koji nemaju te domaće igrače. Sad ćemo pričamo o Makabiju i Izraelu. Pa kad je Izrael imao domaći igrač? Pa to je veštačka tvorevina, uvijek bila Amerikani zona. Ali mi to ne smemo da dozvolimo da mi uđemo u tu igranku. Ili ja sam imao problem i kad radite ono stranstvo, sve naše trenere će pitati. Stalno je neka hajka na stranci. Već ima dosta zemalja, na primjer, Španci, pa neće da uzmu trenera stranog, hoće svoje trenere. I za igrače uzimaju ono samo što moraju da uzmu. Mi smo postali kao... Da ne pričamo i o KLS-u i to koji broj stranaca igra. Pa čekaj, ajde, je li tu pritisak? Je li tu toliko interes? Znaš što su mi, ajde da kažem, đavolji advokat i ljudi su mi postavljali drugo pitanje iz klubova. Kaže, a kako onda pričate tako kod tebe u emisiji, a što ne gledate? Kaže da nekad domaći igrači slabije kvaliteta više traže nego stranci koji su kvalitetni. Kako to ocenjuješ? Pa dobro, ali to je svugde tako. To je svugde tako. Znači, to je svugde. Ja sam, na primjer, bio u Makedoniji. U Makedoniji imaš, na primjer, 5-6 klubova je bilo kad sam ja bio. Imaš kvotu koji moraš da dovoljiš broj strana, broj domaćih igrača i stranaca. Ne, u tom trenutku kad sam ja bio, nije bilo. Čekaj, hoću ti kažem, izvini. Oko nas je KUP i KLS sklonjen totalno po stranu i sve se meri prema Jadranskoj ligi i prema Evrokupu i Euroligi, gde nema ograničenja, da možeš igrati sa 12 stranaca. I to je merilo. Stranci tamo u zemljama gde postoje ograničenje, pa gde mora da igra određen broj, su na ceni. Ali ovdje imamo, kažu mi iz klubova, ja stvarno ne znam, ne bavim se tom problematikom, da pojedini domaći igrači ili njihovi menadžeri traže veće sume dobro, za igrače nego strani igrači istog ili možda ali čak to, i bolje ali kvalitete. Ali to je svugde tako. Dobro, to je svugde tako. To nije samo u Srbiji, to je i u Turskoj. Znači, sećam se kako je Željko Obradović, da kažemo, prošišto kad je došao u Fenerbahče, kolike su ugovore imali, pa se sećaš da je dosta njih i rastero. Ogromne ugovore su imali. To je uvek tako. Znači, primjer Makedonije, tamo 6 stranaca može da igra, sve ukupno nemaš 15 Makedonaca, što kažu, da kažem, po znacima navodno, kršteni koji mogu da igraju. I ima 6 klubova i to je otimačina za te strance, za te domaće igrače. I oni već to, oni nigde ne mogu u stranstvu cenu dobiti. Ali tako je svugde. To nije uopšte nikakav razlog
da sad, dobro, možemo poneko ime da pričamo, ali ja opet ti pričam, Vladane, nisu skupi toliko mladi igrači. Skupi su sad, ja znam da su skupi ovi sad igrači, Boriša Simanić i Radanov i ovi svi koji igraju po 3-4 godine već, to jest ugovor im raste, kao što je normalno da raste ugovor, a oni pre nekad, zna se zašto su se pravili ti ugovori s njima, da se za 2-3 godine prodaju ili se raskine ugovor s njima. Nema tu laže, to su radili Partizan i Zvezda. Znači, ako uspeš da za 3 godine postaneš reprezentativac, da negde odeš, da se na tebi zaradi, to ako ne, nema četvrte godine ugovora najvećeg, nećeš dočekati. Jednostavno, sad, ili ti, ali nije talenat, nije za to, idemo sledeći. Ono, jednostavno, mislim da je to čak i više pitanje, mi stalno možda za uprave klubova nego za trenere. Mi treneri smo tu, mi uvek ćemo gledamo da pobedimo. Što je normalno. I nama je to cilj. I redko... pogotovo ako nemaš sigurnost. Ja kažem, yes. Imam primjer. Duško yes. Vujošević je znao to je drugi primjer. Da će biti u Partizanu tačno. Dokle hoće. Ajde yes. Da kažem on. I sad, naravno, ima interes gleda koga da forsira, da, pravi koga, igrače, da zaradi, da bi zaradi, te novce da bi imao kupio sledeće godine. Nekog drugog igrača. Yes. A neko ko dođe tu na kratko, yes. On njega ne interesuje, sklonit će ga, što bi gledao to. Čuva se. Ajmo na poslednje pokrivanje. A malo smo se raspinali, dobro, sa dva naša da. Najveća kluba. Ajmo kadrove iz Bara. Mornar je dobio Megu. Ajmo malo i od ta dva kluba. Pa ajde da se pročačkamo, da kažemo, i ovih ostalih koji zbog korone ne igraju. Ajmo Mega pa Mornar. Kratko i o njim. Pa dobro, Mornar ove godine, ono, svake godine rastu kao klub. Setim se godine kad sam bio u ABA ligi s Sokolima, oni su te godine isto ušli pre 4 sezone u, kako se zove, u ABA ligu i od tima koji se krčevito borio za opstanak i ako se sećaš, budućnost im je izborila drugo mesto da. Na Jadranu preko one kvote. Tad je to bilo, da. Jeste, ta kvota je bila i onda je budućnost bila dobar rezultat imala i izborila im to drugo mesto. Oni su ljudi stvarno uspeli da naprave ozbiljan klub, da koji u Evrokupu sad ima šansu da prođe u drugi krug, koji već se nameće kao preozbiljna kandidat svake godine za Final Four. Znači, isto dosta veliki broj stranaca, oni gaje taj neki napadački stil košarke, stranci imaju velike uloge, malo igraju Crnogorci, ali opet, ajde tu, da, to je onaj primer, mogu da kažem, da lakše budućnost dovede domaće igrače ovaj crnogorske nego Mornar i da kažem, oni prave rezultat. Što se tiče Mege, ovaj Mega je opet ove godine očigledno poučena nekim mukama od prošle godine, gde verovatno i to je sad koncept kluba, razigravati što više igrače. Prošle godine se preteralo, napravilo se previše mlad tim i ipak, zato što se godinama imao dobar rezultat i onda se išlo sve ka mlađim i neiskusnijem timu, došli su u situaciju da se jedva opstalo u ABA ligi, tako da ove godine je napravljen bolji tim. Vidi se da se dovode i neki iskusni igrači kao tipa Tepić, sad i Novak je došao. Ovaj, jednostavno da malo podrže taj sistem. Či, dovede se iskusni playmakeri da razigravaju ove unutrašnje igrače. Jeste, pogotovo... Jer imaju fantastičan trio pod košem Simonović, Petrušev i Mišković. Jeste, pogotovo da kažemo ovi su već ono... briljiraju Mali Simonović. Mladenov Mirov tu je iskočio. Jeste, od prošle godine ovaj, već Simonović i nastavio ove godine. Sad mu se samo pridružio Petrušev. Ovaj, mislim, generalno za Petruševa ja sam, od kad sam ga, znao sam ga iz mlađih kategorija, jedno vreme ga nisam toliko gledao i onda sam ga upratio na ovom evropskom prvenstvu kad su bili prvaci Evrope, ta generacija. 2000 to... Pricarski, Trifunović, Skoković. Jeste, i 99. Ilić. Čini mi se. Ovaj, Mišković, 99. Da. Oni su zaista, ovaj, zaista me oduševio i ogroman potencijal. Ja ne znam da li on, verovatno ide na draft, pretpostavljam da je zato i doveden ovde da se još razigra, da ide draft i pretpostavka mi je da potpisuje ugovor ovaj, NBA ove godine, da on neće se zadržati do kraja sezone u Megi. Moja pretpostavka, ne znam zaista ništa o tome. Ovaj, ali ne znam da li njemu će više odgovarati evropska ili NBA košarka, ali sigurno potencijal srpske košarke. Znači, sigurno potencijal, izvaredan momak, izvaredno pokretan za svoju visinu, ovaj, izuzetno raznovrstan i tako da zaista sjaje.
Mega ove godine, kako se zove, sad zavisi da li će tih biti promjena, kao što ja pretpostavljam sa Petrušom i sve to, ali na početku izgleda odlično. Dobila je jako onako dobre utakmice, izgubila je od Mornara i Zvezde i to generalno i tu je imala neku šansu, tako da jako dobra igra. Što se tiče budućnosti... Dajte malo pročitamo da je budućnosti i CDVita Olimpije. Jeste, budućnost, čini mi se da su se nekako, da sad bolje izgledaju nego prethodnih godina. Kao da im je pao taj neki pritisak koji su stalno imali, gde baš onako mi je prijatno iznenađenje i ovaj trener izgleda ima podršku neku koja je baš malo veća i tu se vidi ta neka mir u ekipi, dobili su jako bitne utakmice, dobro guraju u Evrokupu. Ti znaš da su oni stalno imali loše rezultate u Evropi i u Evroligi i u Evrokupu. Sad prve godine da kažemo da imaju dobar rezultat, da pobeđuju. Imaju nešto i mladih igrača. Evo, na primjer, tamo igra igrač Fedor koji ima 17 godina. 17 godina dobija ozbiljnu minutažu u budućnosti. Znači, opet... To ovo govori opet u ovaj prilog da nekako ne vidiš, ne trpi rezultat baš toliko da gubi utakmice. Tako da ne treba zaboraviti i ovaj podatak kad si rekao za Trinkjerija. Trinkjerija je makar u jednom potezu od 7-8 utakmica izdržao sa Miletićem u prvoj petorci. Kretao je, jeste. Jeste, kretao je. A rekli smo da je to najlakše vreme negde gde se ne gube utakmice, gde se dobija šanse. Tako da se ne vraćam više na tu temu, ali jednostavno... Mislim da budućnost nekako dobro izgleda, zaista dobro izgleda. Što se tiče CDVite, ova korona je malo poremetila i oni imaju dosta dobar tim, ali nekako čini mi se da možda nisu idealno podeljene uloge i nekako možda sam za nijansu više očekivao od Golemca, jer on onako dosta se nametnuo poslednjih sezona kao jedan ono baš talentovan trener. Ali jednostavno, na primjer, mogu da iskomentarišem igrača koji malte ne tu, da kažemo, u nekoj ABA zoni je počeo da igra kod mene. Prvo smo ga doveli u Sokolima, igrao Kendrick Perry. Ali čini mi se da se od njega pokušava tamo da se napravi nešto što nije. On je jako dobar individualac, izuzetno brz, fizički spreman. Mislim čak da igrač možda i za više domete. Jako je dobro u Megi igrao prošle sezone kad se vraća iz povrede. Ali jednostavno tamo se pokušava s njim da on igra nekog razigravača, on nije taj, on je više playmaker, scorer. Tako da mislim da CDVita još nije složila kockice, ali vidjet ćemo sad, verovatno, ako budu imali sreće da ne budu više imali tih ispadanja zbog korone i svega ostalog. I to je, da kažemo, ozbiljan tim. Hvala ti na izvojenom vremenu. Vreme je da krenemo na telefonska uključenja, pre toga ETP blok. Crash Center vrši poliranje, farbanje i lakiranje vozila u komori, autolimarske i usluge saniranja havarija, koristeći materijale i tehnike najviših standarda. Crash Center, Patrijarha Pavla broj 20, u naselju Radio Far, u blizini aerodroma Nikola Tesla. Analize, vreme da krenemo s uključenjima, da čujemo koga prvog imamo na liniji. Evo, dobar dan, Davor ovdje. Izvoli, Davore, ajmo da ubrzamo, mnogo ljudi čeka da se ne bi raspinuli. Dobro, ja sam prvi, ja. Izvoli.
Ovako, pozdravim sve vas u režiji, pogotovo tebe, nije ti lako tu trenutno. Sve ljude koji su režiji, pozdravim Jacu iz Pazove do Štipđiju. Prošli put on mene nije pozdravio, ja njega moram pozdravim, da mu kažem da nastavlja Stepane Roštičić i da uživa se javi da nas razveseli i tako. A sad idemo dalje, pošto, ajde, može Zvezda Himki prvo. Evo, režija pusta, kadrova iz Moskve, izvoli. Da ti kažem, odlično utakmicu, igrali smo dobro tri četvrtine, međutim, u četvrtoj nesvratljiv pad je bio, ne u odbrani, u napadu, nismo mogli da realizujemo neke košare. Jednostavno, Himki je skupa ekipa, nekog su morali da dobiju, malo studije počeli da kreduckaju, ali pošteno su nas dobili, na Mekovom je sve ubacio, tako da izgubili jesmo, ali Zvezda ima ideju, ima dobro ekipa, ovaj Brian što je došao je fantastičan igrač, što se odmah vidi, meka ruka, jaki je, dok uđe malo u fazon, tako da što se tiče, neće biti problema, Stale će to da uklopi. Malo me onaj Hol razočarao, sve slabije i slabije, ono ništa ne ubacuje, igra dobro, da mi stavamo onaj nekad nešto da ubaci. Vovden dobro, ovaj jednako istilovo na kraju Kuriđa, svaka čast, ostali igrači domaći, katastrofa, Timke, malo uspor igrao, ne mogu da ga komentarišem, ali ono, Lazić, katastrofa, Davidovac, užas, Dobrić, još veća katastrofa, tako da domaći igrači, ništa, ništa. Ali dobro, nema veze. Što se tiče Partizana, ako neću pričam onom Bursu, zato što vi ste pričali, a mogu pričam ovih, ok. Partizan je dobrovoljno pevačko društvo, ekipa koja trenutno zaslužuje bude na 7. 8. mjestu ABA lige i ako ne dovedu trenera, znači Partizan ne može uđe u 4 ni preko razglednice, to da znaš. Znači, sad ovim porazom gostuješ budućnosti, gostovaćeš Olimpiji, gostuješ Zvezdi, opet ćeš negdje rikneš strašno šta se napravilo. Jednostavno fali ovaj Jaramaz odmah da ih odbranim, da ne bude sada samo napada. Fali Jaramaz, fali Mozli, više Jaramaz mnogo nego Mozli. Meni neke stvari tamo nisu jasno, s obzirom ko vodi Partizan i tako, ovi trener je tu koji da nije, ono, igrači sami igraju. Jednostavno, tu se neke čudne stvari dešavaju. Šta hoće, kog hoće dovedu, kog neće, za kog imaju para, ko je tu otišao kako nije trebao da ode, to mi nije jasno. Ko je lajkuje neke slike trebao da dođe, pa neće zbog toga, kao na primjer Filipovski, Đile se tu nije rastao s ljudima iz Partizanu najboljim nekim u stvorima, ne znam šta će biti, ali jednostavno oni mora reaguje skuta, ako izgube dale skuta u praktiku, pa stvarno ne znam, kad igraju sa Juventom, da pegi. Sreda 20.30. Sva sreća pola imaju 5-0, pa možda će malo se opuste i to, mada Partizan bih dobio ovako, ako izgube to mogu da idu kući svi zajedno i da se mole Bogu da što pre ova korona ojača, ko što je pomogla Zvezdi prošle godine, da pomogne Partizanu, jer Partizan ne može uraditi ništa. Partizan je u Laktašima pokazao da je jedna smješna ekipa, jedna ekipa koju svako može ubaciti po 100 poena, zadnja četvrtina je nešto stala, onako bilo. Znači, nema Novita sa 33-4 godine, ima najveće srce na terenu i žao mi, one ga izlomi, one vole na kraju, najveće srce gine, Rade Zagorac, odigrao odlično prvo poena, odmah se znao u drugom da će sve da upropasti. Svi pljuju Dangubića, sad ću se vratiti na njega. Kad je došao u Partizan, Tegi, svi su rekli to super, ovo ono Partizanova, sad čitam po komentarima i svemu i svim ljudi koji se javljaju kod tebe, svi veđaju Dangubića. Šta je krivi Dangubić? Prvo je, dečko, nije normalno što je došao tu. Nije trebao dođe nikad da ukalja sve ono što je napravio, što je svojio destitu. Ali ajde već kad je tu, dečko igra srcem pošteno, nije on došao tu namerno da upropasti Partizan kao što pišu budale, razumno šta. To je ima... Opet je ponovim, nije ovo mesto gde ćete ko šta piše komentare po mrežama da komentarišete. Ovde se iznosi svoj sud. Kad bi ja dao prostor svaki ko komentariše, to bi otišao daleko. Ali za ovo smo do tih njega pljulio. No, ti piši tamo na komentarima, nemoj ovde. Ovde ne komentariš, ovde piši. Pričaj o ljudima koji pričaju ovde, a budala sa komentara i sa mreža, to je druga priča. Pojma nema. To je pravo da imaš pravo na svoj stav, kao ti što imaš pravo na svoj. Pa ja kažem, on je čovjek, nek ide u pečenjaru, nek radi, ali ja mu sada kažem, evo sad mu stoti put kažem i zadnji put repliciram, upravo to za Radovića. On kaže, ja bi se ubio. Druže, znači Radović sa 12 domaćih igrača, sad ću ti nabrojim, od Simonovića, Lazića, Kudurića,
Dobrića, Kuzmića, jedina dva starta su ti su bili Jenkins i Walters. Milko Bjelica, Rakićević, dobijemo CSKA, dobijemo 7 uzatovnih utakmica, osvoji titulu, kažu, stavio mu Stave Đorđević 20 pobjeda. Stave Đorđević je legenda naša košarke, svaka mu ta za ona dva svetska prvenstva olimpijadu sebo, kao trener klubski nula, svuda otjeran, ali ne gledamo tako, svaka mu čast kao igraču i kao za reprezentaciju što je ostavio, nije ostavio niko. I onda ti pustiš onog, pustiš ga da priča sa temena iz Vukepe. Pusti mi tebe da pričaš kao i njega. Ne, ali ja ne pričam sa temena, ja kad bi počeo pričam sa temena, ja bih ga ugasio, on se više ne bi javio sa njegovim glupostima, priča kako neki ljudi treba da uzmu Partizan. Vidi, ja te pustim da pričaš pola sata pa dobijem tužbu. Pa dobiješ, ne, pa maš, to da dobiješ tužbu, to je tvoja stvar, ja sam dobio tužbu, nisi ti dobio. Eto vidiš, ali dobiješ, kažeš ne puštam te da pričaš, pa pustio sam te i onda nastane problem. Ne, ja sam dobio tužbu zato što ja smijem da kažem uvek šta hoću, a javi se taj gmizovac. Bez uvreda ljudi, opet ti piče. Dobro, javi se taj gmizovac iz Petrinje. Opet ti. Pa kaže, ja ne smijem da pričam ovom, ne, ja sam uvijek smijel sve da pričam, i o sinu, i o tati, i o bilo kome. Nikad nije bilo da ne smijem da kažem, nemam šta sad da kažem. A onda nemoj meni da kažeš da nisi dobio priliku. Ne, dobio sam. Meni je sada smješan Osvijan Miljulović. On mi je najsmješniji, on na Twitteru, on kao Partizan će biti, druže, ti uzmi konopac oko vrata, obeti se, doveo si Partizan da je šesti u ABA ligi. I sad ti našao ko Miško Radatović da tweetuješ, bolje uradi nešto, spasi što se spasi može. I to je to, nemam šta više komentarišem, pa me ti zeleš kao, ne, javljuš, pa i mene prozivaju. Sad treba prozivaju onog čovjeka i spodilite, kaže, čas mi je Vladane što pričam sa tobom i priča, mrzite zvezde, mrzi zvezdu, samo priča Partizan i budućnost. A zvezda jače od jednih i od drugih, 30 razlike ove godine. I plakat će na kraju se zvone. Ali nema veze, neću ja nikoga, i ovaj nešto se javlja s Kaliba, isključio si ga, dao s pravom, dao sve, ima svoj stav. Svi smo mi različiti tu, a ne može da mi nameće neko da viče da neki ljudi treba treniraju Partizan koji mu nisu do kolena. Neću da ih pominjem, da uredim nikoga. Znaš na koga mislim? Na koga? Iz Pazove. On je čovek legenda, ja se sprdam, šalim se, drag mi je, uvijek ga pozdravim. Pričaš neke stvari, za 50% ću pravu, za 50% si lupio, kao što si našao ovom iz Kariba zadnjih 3 minuta u onoj emisiji, sve ti ga demantovo šta je pričao, makim timeoutima i o svemu. Svako ima koji šta pričao. A ti tužbu nisi dobio zbog mene. Ja sam pričao... To ti je samo odgovor, kažeš da ti ne dam šansu kao Pazovi. Ne, pa ne bi to. Ja kažem, ja se ne zadržavam toliko... Jesi dobio priliku, pričao si kao što priča i on. Mene, jesam ja, uvek sam dobio, nikad mene nisi... Pa nemoj onda reći od meni da ti ne dajem šansu kao njemu. Ne, dao si ti meni šansu, ja samo kažem. Znači, meni, evo, vratit ću se na Partizan. Nešto se dešava, nije bojkot, jednostavno, da li Šćepa sve to uništio, što je mogo se uništi, ne znam, kriv je i ostoje isto koliko je Šćepa, uzao, javlja se juče s nekih Twittera, blamira se, nije njegov stil to da radi i kraj. Evo, treba da ide po jutarnjim programima, je li to možda? Ne, pa to je, pa ne znam da li ga ima po jutarnjim, ali, znaš šta, on može, znaš gdje da gostuje, možda gostuje na TV Antena u Čačku, tu možda gostuje, pa nemoj da me vuče sad za jednik, meni sad nešto opet ubacuje s tu čovu što gostuje, druže, Zvezda jako Partizana 20 razlike, trenutno, čova nema potrebe, se pojavljuje kad ide koliko toliko dobro, a ovaj je sam sve upropastio, jer čova dobro Olimpija pre te godine, ja sam ga prvi vredio. Prvi sam ga vežio, rekao sam kako će završiti taj čovjek. Evo kog je trenirao jedan klub pored toga Saratova. I oni dalje viče kako je Olimpije super trener. Jeste super za kućni savjet moj. Ja isto tako kažem, Čolaka je bio on u zadu, pa zbog kada sam dobio tužbu, ne zato što sam hvalio njega, nego zato što sam prvo sina tamo bio, kako već bilo to. S argumentima, sa svim argumentima. I sad ti opet kažem, kad bude bilo, sa svima, sve što sam rekao, tako je bilo. Sve je živa istina. Kao što sad kažem da ostaju. Ostoja je Ikebana. Ikebana, druga, može ljudi, nek mi tuži on. Ikebana si, druže, na Twitteru se javljaš. Znači, dobro si klub da je šesti u ABA ligi. Ikebana si, gubiš od svih. Svi te mlate po 20 razlike. I ti se sad, on je čuti pokrete uživa. Kad krene dobro pa gostuje, ako ćeš i na R1 i na Happy-u gdje god hoćeš već. Nisu tu dvostruke ošini, ja ti kažem kako jeste, ako je neko pljuvo bio, ako je neko kritikovao Čovića, ja sam ga kritikovao celog života, kad nije bilo. Evo šta da pričamo, to je to. Evo sad, meni ubacuješ nešto što... Ne možeš da vređaš gledalca da kaže da je roštiljđija, to hoću ti kažem.
Pa dobro, što jeste da ti zija, šta? A je, pa to ja jeste. Ja ovo... misli, pa da krene tebe neko da vređa za tvoj posao, plus što čovjek nije Raštilđin. Pa tebi se ne sviđa njegov stav, pa ga zbog toga vređaš. Ne sviđa, ti ga sad kao tu braniš, pa ne sviđa se ni tebi i njegov stav. Pa da li ga ne vređam? Ne, a on vređa. Nikoga nisam izvredio za njegov fizički izgled, za posao kojim se bavi, za slične stvari. Ne, ja ga nisam, oni ja... Pa jesi vređaš da je Raštilđin, a čovjek nije Raštilđin? Ne bi to, čovjek... Pa bitno je, to je suština. Za fizički izgled neću ga veći drsku izgled. Nisi ti, kad neko krene pričao za neke druge stvari, za igrače, fizički izgled, ja sam to sekao. Možda kritikuješ kogod hoćeš, mene prvog, bilo koga, bilo šta, ali nemoj vređati nekoga ako se ne sviđa, ako se ti se ne dopada njegov stav. Pobij ga argumentima, a ne da pričaš Roštilđija, ja vaša rovo, ono i slične stvari. Pa dobro, što sad? Šta, to ti kažem. Pa ajde, ne odi ovo da ne pređe na lične stvari. To bi bilo to. Ajde, pa se čujemo i sljedeći put. Važi, prijatno. Pozdrav, sve najbolje. Idemo sljedeći blok, pa nastavljam. Dobro večer. Sve čestitke na igri i pobjedi i hokeji. Za ovo kratko vreme, gdje se desila ova promjena, probali smo da uspostavimo kontrolu nad nekim principima koji su postavljeni u prethodnih nekoliko mjeseci. Međutim, ponovo se pokazala slabost u posljednjih nekoliko minuta, naročito gdje smo na to preuzimanje i atipično tu neku odbranu malo čvršću nismo odreagovali kako treba. Veći dio utakmice, u principu, s obzirom da je bilo dosta nekih nepredviđenih okolnosti, poput nekih faulova u napadu, nesportskih i da kažemo dosta promašenih zicera, uz kvalitetnu odbranu u određenim momentima nismo imali sreću, s obzirom da je Gokeja jako kvalitetno šutirala i ubacila neke teške šuteve preko ruke uz zvuk sirene, dosta lopti su pokupili, jako su bili borbeni, mi smo u određenom momentu to parirali, posle toga naprosto su nas preskočili. Nemamo puno vremena za da kažemo neki očaj, čeka nas naredna utakmica, u što kraćem roku moramo da se saberemo, pripremimo, imaćemo više vremena da radimo i da se dobro pripremimo za Juventus. Idemo dalje. Halo? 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 Izvolite. Ja čekam da se uključim ovdje Dimčo iz Tetova. Evo Makedonija. Pa da li je moguće, evo, malo pre te Davor proziva da si Roštilđija i ti sad, da li zbog toga se kriješ da si Makedonac postao? Pa pozdravljena, više me ne interese njegova prozivka, tegi, boli me baš ovo, možda kaže šta hoće, nek se možda psuje mater, ne interese me taj čovjek više u životu, slušaj sad jednu stvar, nego šta, evo sad, evo trenutno, pečem kao zove neke pljeskavice, baca maleve paprike i nekog bibera, evo me na vašaru kojeg nema već 6 mjeseci zbog korone, evo na vašar pun 6000 ljudi, ali bilo 2019. pazi. Slušajte i ovo, pričao malo o košarci, maj gredari, a više možda priča šta hoće, jebi, nema šta, čuo sam kako zove i to za vređanje me ne interese, prozivanje me ne interese, pa Tegi, gledaj, što se tiče Partizana... Evo, režija pušta kadrove iz Laktaša, izvoli. Može, gledaj, očajna utakmica Partizana je kriminalna, znači ja ne znam šta se tu više dešava, onaj venac što je Partizanu stavljen, ona suza, svaka čast onim ljudima što stavili suzu, to je istina. Ja sam to rekao davno, 2016. još sam ukapirao, taj Partizan umro sam, niko nije javio. Jednostavno, ova je vlada neviše žalostna, u svim sportovima, pogledaj. Evo samo da kažem, u fudbalu smo doveli kao pojačanje igru u petlićima. Pusti sad fudbal, aj nema fudbala, drž se košarke. A odmah ti kažem, ne slažem se s tobom, mislim da ti heroji koji nisu smeli da se slikaju kad su okačili to, imalo jedno mnogo prikladnije mjesto gdje su trebali da ostave taj venac, ali pošto ne smiju tamo da odu da ostave venac, oni su ga ostavili negdje drugdje, ali njihovo pravo, ti si izneo svoj, ja svoj stav. Ja bi se bar snimio i slikao, kao što ga to kažem, a oni su se sakrili. Ali njihovo pravo, nema problema. Njihovo pravo, neće da se snime, to je živa istina, znači, to nema, to je...
svaka im čast, tegiti. Nama, prošle godine, do pre pola godine bila je euforija, opšti haos, a sad venac. Nije, ja nisam bio u opštom haosu. Ja sam uvek čovek sa oba dve noge zabetoniran u betonu, kaže. Nemoj da te betoniraju beton. E, a kad je cenjeni ostoja u pitanju što folira, onda sam 3 metra pod zemljom. Bolje da sam 3 metra pod zemljom nek da gledam ovu propast. Kao, izjava, on sedi na stolici, prst na čelu, kao veliki ovi giganti Bill Gates i oni kao, što nas više mrze, mi postajemo sve jači, ne, ako misli da će se Partizan ugasiti, neće. Pa normalno da ne mislim da ćemo se ugasiti, postojat ćemo da Zvezda leči tugu 20 godina dugu. Bravo, cijenjeni Ostoja, neki je očo Trinkieri, trebao si dovesti, kako zove, Jasmina Repešu, ništa ne znam, zato je još kupljio Trinkierija, kako zove. Beži bre više, Tegi, nemoj da se lažemo, ja tebe poštujem. Pa čekaj, tebi nini valjao ni Trinkieri. Pa Vladane, gledaj, imao je Trinkieri brdo mana, pre svega ga je trener koji nije imao nikakav staž razvalio 35 razlike. Bilo je 60, bi moglo biti da nije spustio kočicu. Bez prvog playmakera Joe Reglanda. Nemoj više da pričamo ja i ti ništa. Pa znam, ali tebi, ja ti kažem, nije to sporno. Ali tek kad neko ode, onda se žali za njime, a kad je bio tu, onda je bila pljuvačina i po njemu. Nije pljuvačina, nego samo istina. A sad ću ti reći i koja. Jer ja ako pogrešim, ja se izvinem, ko mene nema vređenja. Pazi jednu stvar. Kad promašiš Parahovskog, koji je košto 300-400 iljada, pa promašiš Pejnjerca, pa promašiš Redinga, pa promašiš na kraju skoro i Mekadua, to sve moj Tegeltija košta. Ti si čovjek školovar, ti ne veruješ u one priče kad se otera Big Sofo, Gal, Mekel da se zarađuje. Ja vidim da smo mi zaradili, da nema pa zato da nas ujede. Pazi, prošle godine je nešto i bilo, Trinkivinkiju je ispunjena svaka želja gospodinu Tintoretu, e sad više Tintoreta nema, ne može da se ispune želje, jer nema Partizan budžet kao Zvezda. I zato sam ga ja kritikovao. Ne možeš ti kao veliki stručnjak, igrao si finale Eurokupa, osvajao si trofeje sa Kartuvom, sa Bambergom, napravio si, ne možeš ti da promašiš 5 igrača. Pa niste doveli Aleksandra Roknića iz Nove Pazove, koji nikog nije vodio, pa promašio 5 igrača u jednoj sezoni. To može Zvezda kad selektiraju i trener i predsednik i sportski direktor i menadžer. Svi. A ovdje je samo se on pitao. Ja znam da se Ostoja u njegovu nije mešao. Niti je mešao Lončar pogotovo, ni Todorić, ni Šilobad, ni ostali. Znači nisam se ja mešao, ni ti. Samo je Trinkivinki mašio. Kad ti proš, je zato sam ga ja kritikovao. I on je kasnije, ispalo je da bez svih tih pojačanja smo igrali majestalno. Da smo igrali, tako je ispalo. Jer se sjećaš, pre 2 godine poslali su mi kakav si sastav Partizana izdiktirao, ko bi trebao po tebi da igra. Sjećam se. Sjećam se tegi, pa tad su imali budžet 700.000, 800. A kad Trinkieri je imao budžet 3-4 miliona, 3,5, 3 miliona, imao budžet. Pa nije isto kad imaš 3 miliona i kad imaš 700.000. Dobro. Kao kad kupuješ kola za 3.000 evra i za 700 evra. Pa ti si čovjek, znači pare ja tebe da učim, ti ekonomiju završio. I to nisi kupio diplomu, brate moj rodni. Sad što ti u košarci 25 godina, svaka čast, da bi bio još 50, ali tu nema, kako zove, što se tebe tiče, tu nema nekog, kako zove, uspeha dalje. Zašto od Partizana nema ništa i odmah i koji ti džabe radi. Što nemam vajde jebi. Kažem ti ja, da Bog da bio još 50 godina ja ti želim, ali kažem ti, sjećam se kakav sam tim diktirao. Ja bi opet bolji tim sastavio nego ovi što sad sastavili. Ja ti kažem, ja ti karam te svojim životom. Koga bi ti sada doveo? Trenera prvo. A dobro, evo, sad je konkretno situacija, evo, takva je, kakva je. Tražiš trenera i mora dovedeš bar jednog, dva igrača. Pa ne znam, Tegi, da ti kažem iskreno, sad je veoma teško naći ozbiljno dobrog igrača na poziciji playa, jer nama fali play po meni. Ovo su sve Miller solira, Vlada Čepanović je pobedio zahvaljujući njemu 3-4 utakmice. Gordić solira, mi playa nemamo. Beka imamo, Peđa, Miller možda bude i lažni bek između 1 i 2, ali mi playa nemamo. Jednog playa, ne znam kojeg, prošle godine sam spominjao Langstona Hola kad igra u Patri, uzela ga Zvezda. Na cent, i treba nam centa. Spominjao sam Marka Jagodića Kuriđu, uzela ga Zvezda. Oni mene ljudi slušaju, izgleda, ili tako im se namesti, pa po odlične igrače. Lloyd, da nema šta da spominjao, on je igrača i za njega se nema para. Nekog tegi dobrog playa, ja sad ne znam. Pravo da ti kažem, u ovome momentu Jaramaza imamo na beku, mi smo na beku popunjeni super. I po meni treba nam jedan play, ali da razigrava ekipu, i treba nam jedan dobar centar da liči na ovog Emanuela Terija.
E, tako, ne bude... Pa on ti nije klasičan centar, on je pik igrač, više ono skočan, on čeka. Tačno, pa ne, mi više tegi toliko nisu ti moderni centri, kao zove, zastupljeni, oni centri, kao zove, nisu zastupljeni, vidiš da svi uzimaju titule CSKA sa, na primjer, sa Kyle Heinzom, Olimpijako sa Kyle Heinzom, onda Fenerbahče uzo sa judom jednim centrom, ali oni isto sve pokrivo i 1 i 5. Znači, nisu toliko ti brzi, ti teški centri ko Parakovski, to se više toliko ne ceni, to retko ko igra, kao zove. Vidiš da i Šarunaća si Kevičus te igra, otero je odmah Tomića, samo igra Brandon Davis i Mirotić igra 5. Znači, svi živu, svi igraju sad skoro sa košarku, sa 4. Sa 4, kako zove, beka i jednim krilnim centrom, ili jednim krilom i jednim krilnim centrom. Nema više teških centara, mada bi ja volio, ali to je već izumrlo. Nema, vidiš, slabo, retko ko je to. CSKA opet Milutinov možda preuzme sve, eto, slažem, to nema šta, vidiš, on sve čovjek preuzima. Tako da tegi nema šta da puno da se pameti. Nekog dobrog centra, nemam iskreno predstavu sad, evo, znate ko... Ali nekog moraš i da skloniš onda. Pa, moram da sklonim. Pa, kao se tiče sklanjanja, ja ne znam što se tiče centara, ja bi ovoga Žiku Miku otero, da ti kažem iskreno. Meni se ovo ne sviđa, odbranu neće igrati ikad, dobro vidio se ima 25 godina, ja bi ga otero, da ti kažem iskreno. I on gol normalno, brate. Šta ovo vidiš, ništa, ne igra, ja bi ga otero. Pa čekaj, bila, ovdje je bilo dve nedelje kuknjave za Angolom, on u subotu dobije šansu, sad ga svi pljuju. Pa te i ja ga ne pljem, ja nisam za njim kukao. Ne kažem ti, ali ajde. Pa dobro ljudi, a gledaj Vladan, svako ima pravo na svoje mišljenje. Ma naravno. Ljudi kažu, hoćemo Željka Obradovića. Hoće i Selenu Gomez u njemu, ali ne mogu da vozim ni Stojadina, kak zove, i ne znam koga da nađem, da sedi u njemu. A do, to su ti ljudi misle kao, neće, niko nije zvao Željka, ne daj oni, ne daj oni. Ja imam informacije, kad zove, bio sam pre godinu dana na Floridi i ušao sam u kontakt sa Pat Rileyom, i ako ne znam engleski, kaže Pat Riley, žao mu je, dosadilo mu više da bude generalni menadžer Lakers i će opet uzeti titulu, ne sviđa mu se, hoće da dođe da vodi Partizan, i kaže Phil Jackson, hoće da bude pomoćnik, njih dvojica hoće da vode Partizan, zanimljivi, kaže, vide taj potencijal u ovome Miki i Stefanu Jankoviću i u ovome Page-u, stari. I oni hoće da vode, ljudi moji, budimo ozbilji, ja sam rekao, realno rješenje je Šašo Filipovski, Džikić ako hoće da dođe, ali meni se ne sviđa njegovo, on odmah dovodi 2-3 Amerikanca, ne boj se ti, Montevideo avion se dolazi iz Urugvaja, Franklin Robinson dolazi da parira Jordanu Lloydu, juče je izašao iz gipsa, danas već uvatio se treninga na aerodromu. Pazi, onda Phil Presti je spreman ko zapeta puška, on kad je dobio otkaz, kad je Džikić dobio otkaz u Eto Diantesu, i on dolazi. I još neki iz druge lige Belgije, i eto Partizana, da kaže Zvezda, ima i Partizan 8 stranaca. Ima, ali naši 8 košta ko njihova 2, tako. Pazi, Džikić je spreman, ali onda 3 stranca dovodi. Dangubić mu treba, kad ga je on doveo, kako zove u Eto Diantes, igraće i ovde, jer da se mi ne lažemo, Dangubić može igra u našim timovima, retko koji strani tim hoće da ima Dangubića za stranca. Oni hoće da imaju Amerikanca koji je košgeter. Nema, ja sam tegi rekao, na početku smo trebali po meni da dovedemo, ako se moglo, ovoga, kako zove, Erika Grina iz Bašak Šekira. To sam ja rekao davno, to je tim koji smo mi dobili, koji nije nešto, kako zove, jak. Njega smo trebali probati dovesti. I, na primjer, ovoga četvorku, peticu, on je igrao prosečno u Burgu, ja ga pamtim iz turske igre, igrao je u Ušaku, igrao je vamo, Jackie Carmichael. Evo da izanaliziram utakmicu protiv Igokeje. Znači, Igokeja tegi pobjedila, domaćih igrača jako malo ima. Ja bi, na primjer, doveo mjesto Mike Jackie Carmichael, eto, da ti kažem najiskrenije, eto. Njega smo mogli, jer ozbiljni smo tim od Igokeje, da se ne lažemo, i jači smo oni finansijski od Igokeje, znači, probao bi njega, znači, da dovedem, jer, da ti kažem iskreno, od Mike nije gori, možda igra dobru obranu, a u napadu je bolji, a možda igra dobro, i iskusnije, ovaj nikad nije igrao čovjeku u Europi, nikad. Znači, igrao je razvojnu ligu i to nije nešto, to je bilo slabo igrao u Sacramentu. Gledaj, što se tiče utakmice protiv Igokeje, ja ne znam, tegi najbolje da potpišem ugovor s ovim Milivojem Lazićem na jedno 7 godina, pa valjda će uspjeti da pobedi u Partizanu jednu utakmicu za tih 7 godina. Pre svega, Vladane, nije mi jasno, nema Cody Millera, McIntyre-a u većem dijelu četvrte četvrtine. Mi svi znamo da je on prva opcija Partizana i tu nema, znači, priče. On je morao da igra, kako zove, najviše u zadnjoj četvrtini, nije igrao. A Gordić je igrao dobro, zato? Gordić je igrao dobro, jeste tegi, ali slabiji je bio u odbrani. Onda, znaš, šta mi se još ne sviđa. Novicu je ostavio na Jackie Carmichael, ovaj ga je 2-3 puta, kako zove, uspeo da ga unese u koš,
jer realno gledano Novica je čovek, kak zove, već u godinama i nije toliko jak da se nosi s onom strminom od Jacky Carmichael, majke mi moje. Trebao je da igra tu bar Nikola Janković, gledaj. I čak ako kaže neko, sa Novicom sve preuzima, pa ja garantujem da Nikola Janković bolje preuzima od Novice Vličkovića. Zato što je Novica čovek u osakaćem povredama. Janković je dečko spreman, pa zato ga i Trinkieri dovoljno nekad igrao trojku, četvorku je igrao u mlađim kategorijama i Zvezde i tamo po Belgiji i kod Milojevića. Znaš da je igrao četvorku. Kako zove, kad su igrali finale Amba Lige, on je tad bio u Megi. On bi više voleo da igra, ja bi više voleo da je on igrao i više bi Partizanu zašlo iz preuzima. I ključ stvar tega svega. Mi smo očajnu odbranu odigrali protiv Igokeje. Očajnu odbranu, cijelu utakmicu, a kulminirao je u produžetku. Pa 2-3 puta Voler baci Novicu iz ovog prezuzimanja, što ja kažem, i 2-3, i jednom peć zakasti, jednom Novicu baci, još jednom ostane sam, on je nama dao 2-3 trojke u produžetku u Voler. A svi znamo da je njegova najveća opasta šut za 3, kad ga hoće. Krenulo ga je normalno, kad će krenut nek protiv Partizana, svi imaju želju da igraju protiv Partizana. I to je znači ključna stvar, loša obrana. I opet tu nije nešto bilo želje. Rade Zagorac je odigrao dečku odlično, a u produžetku skoro da nije dao ništa. Ovo, u ovima, kako zove, u regularnom toku je bio odličan. Sve je dalo bitne trojke, pogotovo u prvom polu, ali kad dođe produžetak, meni je žao što ga nema nigde. I još jedna tegli stvar, evo sad bi zaboravio, kako zove, ali neću, setio sam se. Gordić je promašio 4 slobodna bacanja u zadnjoj četvrtini. To je bre tegine, a mi smo ošli u produžetak. Znači sad ovako gledati, teoretski da je dao jedno, mi bi pobedili Gokeju. Nije ovo više sad šala ni sprdja, nema tu sad sprdje. Nećemo mi ispati iz lige, ja sam se malo šalio da ćemo ispati. Nećemo mi ispati iz lige, ali mi nećemo biti u 4 kako ovako stvari stoje. Znači, kažem ja iskreno, nema to, ti gubiš od Gokeje, gubiš od borca kući, gubiš od budućnosti. Pa ti imaš još igra sa Zvezdom, računaj 2 poraza od Zvezde, jer nema ko da je pobedi. Računaj da će pući od budućnosti u Podgorici. Pa i od CDVite, pa Mornar nas je dobio u generalnoj probi, dobit će nas i sad kad god krenu, samo da i prođe ova korona. Znači, nema ta. Ja navijam Vladane od svega, najbolje da dobije, da bude korona, da se prekine sezona ko prošle godine, da se ne igra uopšte, da dođe i Željko Obradović. Jer s ovim igračima teško on da može da se suprostavi, on može da dovede i Petar Ajlija, sa sobom stalo može Zvezdi. Ne igra i on i Petar Ajlija, igra Lloyd, igra Johnny O'Brien, a ko nama da igra? Svaka čast i Pejđu i Rašonu Tomasu, ali Johnny O'Brien je Johnny O'Brien. Pogotovo sad kad uđe u formu za mjesec dva dana, a Lloyd je Lloyd, ja sam to rekao, pre nek što je krenuo da sipa. Kažu ljudi, naš Aco, kako zove, nije Lloyd standardan. Pa nije bio pokojni Kobe Bryant standardan, pa nije LeBron standardan. Da zove, hoće svaku utakmicu da ima 30 koševa ili 25 i da ima šut 8 od 10. Pa to nema niko. Ili 6 od 10. To nema niko. To moraš, jednu mora odigrati loše, pa i dve, pa 7-8 dobre. A šta da ja kažem za ovoga Rašona Tomasa našega, on odigra jednu dobru pa ga 4 nema. Pa odigra jednu pa ga nema 3. Pa odigra dve pa ga nema 7. Pa ga izbaci, svaki trener ga izbacuje napolje. Zbog discipline. Čepano i Trinkieri i stalo. Tako da jednostavno tegli, nema šta mi na nas, najviše može spasiti korona. Jednostavno, ne vredi ovo, ovo više ne liči. Više veruješ u koronu nego novog trenera? Pa više bi volio koronu. Za novog trenera ne znam, ja ti rekao, nemam, evo pada mi na pamet Željko Lukajić. Znači, ako čovjek koji da vodi, neće tegli niko da vodi da bude drugi. Šta oni ljudi dolaze i limitirane igrače mogu da dovedu? Niko vladane ne vodi da se bruka. Koliko god da je kriza, pa nisu oni ljudi ostali bez leba, pa će kući, gase im struju, seku im, kako zove, i neće imati interneta, neće imati kada registruju svoga, kako zove, Fiat Punta za 20.000, brate moj rođeni. Neće da rade ljudi, čekaju neki angažman u Eurokupu u Rusiji. A gdje će imati to bolji angažman pa da budu prvi? U kojoj to zemlji? Pa tegi imat će u nekoj zemlji. Gdje? Reću ti ja u Francuskoj, na primjer. Dobro, i gdje još? Čekaju Asvel, na primjer. Pa čekaju onda, čekaju, kao zove, na primjer, ovaj Unix. Pa će biti ispred CSKA, a? Neće biti ispred CSKA. Ispred... Kimkija, neće biti ispred... A pa to ti kažem. Ali bit će ispred, na primjer, Virtusa iz Bolonije u ovome, kao zove, u Eurokupu, ako dovedu pravog trenera. Zato neće da dođu. Onda imaš Nemačku. Ima u Nemačkoj timova dobri. Alba, ajde, oni imaju... Pa ne možeš da god u Nemačku, ne možeš da budu ispred Trinkjerija i Bayerna. Pa dobro, ne mogu, ali... Pa to ti kažem, nije baš to tako, bit će drugi. Pa ne, u drugim zemljama ne mogu da ni treći, četvrti.
Da, nije to baš tako. Mogu, evo, Duško Ivanović, ko bi rekao da će biti, kad ja sam ga teo preporučiti, ko bi rekao da ću uzeti titulu sa Baskonijom? Pored Reala, CSKA, pa Valencija, prvak Eurokupa, pa ko bi rekao pa uzela Baskonija titulu? Pa i pored Unikake. Pa čekaju ljudi, pa Tegi, aj ti sad ispošteno, jer bolje voditi Unikaku i biti peti, nek voditi Partizan gde ti ništa nije sigurno, gde su svi protiv tebe. Pa ja ti to i kažem, da je normalno da Trinkieri ode u Bayern, nije, nego što će dostane normalno. U ovakoj zemlji, u koroni, u svemu. U Partizan. I tako. I Željko će doći, smanjili mu budžet. Željko neće u Fenerbahče gde su smanjili budžet s 30 na 20 miliona euro ligu i da možda plata za misao nimerik za mnoge, a mnogi kažu kao da dođe u Partizan. Pa da ljudi, realnosti malo. Gledaj, on skupio možda celog, pa možda nije, 70% njegovog ugovora je celog, i sada dođe u COVID-u da se on bruka, da ga Zvezda pobeđuje po 20 razlike 15 i da dobije srčani udar sa Dangubićom i ovima, pa i sa Rašonom Tomasom i Mozlijom i Strsta, je, ima velik potencijal, možda igra majestra, ali došao čovjek i Strsta gleda Željko, dakle koji igra došao, Željko je baš sad pao s kruške, pa uzo 10 euro liga, tako, palo mu s neba, i ko kad uzmeš, kako zove, 10 jabuka s drveta, a neće niko jabuke i jeftine, pa ljudi moji, budimo realni, neće Željko da dođe Tegi, zato što zna svako ko će doći. Kažem ti, normalno je da je Trinkieri hoću, ali trebao se postaviti trener odmah u avgustu. I znaš ti, Mladane, vrlo dobro da treneri vole da dođu na početku sezone, da oni sastavljaju tim, a sad dolaze već za zatečen tim. Pola trenera im se ne sviđa, kako zove ovo. Pa ja kad bi došao koji sam bolje od Milivoja Lazića, koji nikog vodio nisam i nemam licencu, ja bodo otro Dangubića, istog momenta, istog. I ovoga Kodi Milana Mikintajra, ako se ne bi posvetio timu i njega bi otrlo. Istog momenta, znači nema priča. Eto ta dva i Biku. Eto ja kad bi došao kao niko i ništa da radim za minimalac koliki je u Srbiji 32.000, eto za toliko vrata živim u Beogradu, radio bi za džabe. Pa da, to je, ne mogu da radim, ja sam niko i ništa. Ali kažem, za 30.000 dinara ja bi otrlo odba tri igrača. Eto rekao sam kojega, Miku, Dangubić, evo Mikintajra. Istog momenta, znači majke moje, Mikintajra da se posveta Dangubića odba i ovoga Miku. I tražio bi neke Miška, bi zvao bi ostale menadžere, sve moguće, da mi nađu nekog igrača koji se veri sviđa, nekog na centru i kažem ti na krilu nekog. Kažem ti ja nemam šta da te lažem, to ti pričam iskreno. Kažu Vlada Jovanović sa Simonovićom i Petrušem. To mi se Tegi ne sviđa. Ne bi želeo da dođe on, jer on je imao najskuplji tim u istoriji Partizana, malo šta je uradio. Sa Veselim u petorci, Neytonom, Džavajijom, Kurtisom, Džerlesom, kad je uzeo ABA ligu, sledeće godine kad je došao Makabi, nije smeo da uđe ni u finale, bojao se Makabija, pa ispao CDVite u polufinalu. Ne bi voleo Bogdan kod njega, da je on ostao još godinu dana, Bogdan bi sad igrao u Metalcu iz Valjeva, kod Đukanovića. Ja ti kažem, kod doktora, pa nema šta, znaš i sam da su ga prozvali Bogdan Voćkica, Splavovi i noćni život. Nema, kažem, to vi sad mladi igrači ako ne igraju ne mogu da idu na splave kad je korona, to je jedno dobro što se njih tiče. Ali kažem ti, Bogdan ne bi postao da nije bilo čoveka u roamingu ili bez roaminga. On možda bude bez roaminga ili s roamingom, ali on je napravio i Pekovića i Bogdana i 100 igrača, brate. Da li je u roamingu ili nije, on je napravio brdo igrača i Divca i sve redom. Kažem, što se tiče Tegi, evo malo da iskoristim šansu da iskomentarišem Crvenu zvezdu, zašto onda nisam stigao... Evo, režija pušta fajl, 1A, ti izvolio Zvezdu. Pa može, Tegi, gledao sam utakmicu protiv Himkija, to je Tegi elaborirao Aleksandar Džikić u onome blok po blok, moram da spomenem Srđana Radovića i njega, to je njega je čoveka milina slušati. Ja gazem da možda i Tudisi Kokoškov su od njega potkovani, što se toga tiče, u celoj Euroligi. Ovi treba njemu prije, ali to majstore treba pretočiti na teren. A on to pretoči sa Edwinom Jacksonom i El Clarkom. Zato ja njega volim, posle Dude Ivkovića, najviše Dudu, pa Dule sa džabe što je u Dule uzo pet titula, ja više volim Dudu Ivkovića. I onda volim Džikića odba trećeg. Ali ne mogu da se pomerim sa Frankom Robinsonom, a pogotovo kad imaš budžet dobar sa Erlom, Clarkom, Norrisom, Kolom i Coach Clarkom. Da se vrati na Zvezdu. Čovjek je elaborirao kako se brani, kako se igra. Teško je čuvati Tegi onoga Jonasa Jerepka, kao zove. On čovjek ima 2-10, ima 10 godina NBA iskustva. On je dao Zvezdi 2-3 trojke, kako zove. Ne može da se ispreuzima kako može dobro da igra. Himki je dobar tim, šta više... fenomenalno. Oni su loše krenuli, ali niko ne kaže da će oni biti zadnji. Oni će biti, po meni, u prvih 10. Ne znam zbog ovog lošeg starta, hoće biti u 8, jer tu je Tegi i Efes loše krenuo. Pre svega zbog prvi igrač koji nije igrao Larkin. Kad već pričao o Euroligi. Zvezda odigrala ljudski, imala je šanse da pobedi. Zvezda s ovim timom, po meni, ima proti svih šanse. I na gostovanju, a pogotovo kući. Sa ovakvim timom, sa vrhunskim trenerom, kao što je Sal
Mile Obradović, znači nema priče Tegi kao zove, to je, taj tim može igrati protiv svih, jer na svakoj poziciji Zvezda ima po tri igrača dobra. To znači nema laganja, treba biti objektiv. I kažu, i gledalac se javlja na prijevo Davor, da je kod, kaže nemoj neko da se ljuti, Zvezda je ubedljivo najjača u oba ligi. Pa šta ima ko da se ljuti, može samo bolestan čovjek da se ljuti, to isto kao kad imaš Mercedesa, Juga i Golfa, i kaže, nemoj da se ljuti, Mercedes je najbolje kolo 2019, a Golf 2010, pa kako nije najbolja kolo tako i Zvezda, nego šta je najbolja, po svih je po meni bolje među 15 i 20 razlike u celoj oba ligi, kakav budućnost, kakav CDVita, kakav Partizan, eto, nema laga, i kažem, pa na primjer, kod njih Dobrić skoro se Tegi i ne skida. Kod nas bi Dobrić možda bio najbolji strelac. Jeste, to je to. E, da pričamo mi iskreno. On se skoro dečko i ne skida. Onda Himki, Tegi, Dovo, Grega, Monroa. To je vrhunski igra. Ste igra 10 godina. Čovjek NBA prošle godine imao 2 miliona u Bayernu. Radonjić ga Dovo u Bayern. To je igrač brez kup. Vrhunski centar koji bi sio kako to je Čekić pokazio, on čovjek istrči kontru brže od Kuzmića. Kuzmić njega može obraniti, Kuzmić sve te teške centra ima. Zvezda ima moderne igrače, ima Kuzmića teškog centra koji može da brani sve, a opet ira vrhunsku obranu. Onda ima Terija koji može da preuzima sve kao lažnu peticu. Pa onda ima Jagodića, Kuridžu koji igra dečko majestrano, pa on je aman skoro pobedio CSKA sa svojim vrhunskim rolama. Sad oni misle, dao četiri koša on pobedio CSKA. Normalno, Lloyd je glavni u napadu. Moraš ti da imaš i ombrebenog igrača da bi ti pobedio. Sa napadom ne pobedi ti ko. Nema, znači, tegi priče. Ovo je vrhunski tim Crvene zvezde. Kako će se to sve dalje uklapati? Ima tu mnogo stranaca po meni. A što ti kažeš, staviš prst na čelo pa kažeš, Taylor Rochester, treći playmaker Crvene zvezde. Taj aj ti dalje čovječe na priču. Nek ima 70 godina ko Roger Federer kad igra, pa to ti je, on ne igra sa leđima da se tuče, da se krlja, kako zove. On igra sa mozgom i sa svojim šutom, njegova ruka mekana i ko puter, kako zove. Pa nema šta, kako zove, to je ruka vrhunska, on ne može da promaši slobodno bacanje, on i ne tapka loptu. On njega kad ustaneš, kako zove, iz kreveta u 6 ujutro, i izvučeš ga, i digneš ga, i dovedeš ga, zavežeš ga, on šutira jednom rukom, nemaš i bacanje. U Partizanu nema nijedan takav igrač, vidiš da Gordić prvi ekra pomaši 4 u odlučujućim momentima u zadnjoj četvrtini. I 2 plus 1 pa maši slobodno bacanje kod centra. Tako da nema što, Corey Walder, čoveku, ja nema što, ja sad njega uvek volio i sad ga mu cijenim. Više ga ne volim, ga cijenim i dan danas bi neka je dečko uspeo, to je vrhunski igrač bio za mene. Došao je iz Hapoela kao Divljana, ja sam odmah rekao, čekaj, vidim, odmah sam vidio njegovi defanzivni skokovi, njegova defanziva, Cody Miller, McIntyre, njemu ne može da priđe. Tu nema, znači, priče, Cody Miller ne može, i podjednaku karijeru ima i ova igra u Hapoelu, pre toga u Ostendeu, i Miller je igrao u Belgiji, pa onda u Permu. Ja te igrače pamtim, dobro, pa igrao u CDVita, Kori je igrao u Partizanu. Kori ima bolji, kako zove, ipak Partizan je bolji bio od CDVita prošle godine. I radio je s boljim trenerima Corey Walden. Znači, nema priče. I nije njega Zvezda bez veze uzela, nije to ono, uzeću da Partizan ne uzme ko Jankovića i Jovanovića i Radičevića, nek su uzeli jednostavno odličnog igrača koji je naviknut na sistem, koji je naviknut na sve, na srpske uslove, na sve, uz bolju normalno malo platu i Euroligu. Svi vole da igraju Euroligu 30. A nisi u pravu, on je platio da ode u Zvezdu. Platio? Da. Eto vidiš, pa Tegi hoće da igra dečku Euroligu. Pa šalim se bre, to je ta priča, ono, platio je da ode i slično, ono. Nije platio, ali kažem, to je vrhunski. I Lenstona Kola sam spomenuo, Pastra igrala odlično. Lenston Kol, dečko, nije veliko ime. Ko na primjer ni Billy Baron kad je došao u Zvezdu. Ali on, dečko, ima svoje kvalitete. On u Zvezdi i ne... To si lepo rekao, Tomić je umeo strašno da pronađe igrača. Strašno umeo, nema priče. On dovede Mohameda, ja bi od svih tih zvezdnih trenera najviše voleo Milana Tomića. Jer ja njega kad spomenem, ja njega ne mogu da ne volim, on provao život s Dudom Ivkovićem. Znači, onda bi sam sebi pljunuo u obraz. Ja njega strašno sam cenio, on je na onim konferencijama možda i diktator. Ali on ima čovjek svoje pravo, on je trener, može šta radi, šta hoće kad je trener. On samo svađa se sa Rajko, Rajko jeste institucija, ali to mi sebe smatra institucijom prvo 20 godina u Olimpijakosu. I s Dudom Ivkovićom sediš, pa ti kad s Dudom Ivkovićom se uslikaš na Kalemegdanu, misliš da si neko, a kamoli 20 godina s njim. I koji god je bio trener, samo on je bio s njima pomoćnik ceo život. I Blad ga je teo da mu bude pomoćnik. Jel vidiš, sad jednu stvar. Tomić je bio toliko godina pomoćni, ne znam kakve sve funkcije imao u Olimpijakosu. Nije baš Duda uvek, tu si malo pretero. Duda je otišao, menjali su se tu mnogi treneri. Duda kad je uzao prvaka Evrope. Jeste tada, ali vidi. I Šćepanović je bio u Strinkjerija, i u Partizanu, i u Nemačkoj.
I tu je, ispostavilo se da je pogrešno, ali imala je se tu neka ideja i želja šta da se bude, zbog čega da bude on. Ja kažem, sada se ispostavilo to da nije dalo rezultata. Milan Tomić je kalio 15 godina. A vidi, i Duda je bio pomoćnik Ranku Žeravici. A kad je Ranko otišao, on je kod mlad trener preuzeo Partizan. Da, preuzeo 30 kunu prvu istoriju Partizana. Jeste. To ja ti samo kažem, šta je bila ideja. I razumem ja sa tvoju ideju. I to nije se pokazalo da je uspešnim i zbog toga će sad da se... se dešava ovo što se dešava. Tako je. I ko zna, uzet će nam i Šćepanović pare. Koliki je bio ugovor? Čanak je jedan, pa je dečko čovjek otišao, vidi, ne ide, stvarno, on valio na Zadar 20 razlike. Ovo nije za mene raskinuo ugovor, neće Partizanu da uzme ništa. Kapa dole, on isto bio kapitan Partizana. Šćepanović je bio bolji igrač od njega, tu nema priče i reprezentativac. Čanak je bio neki timski... Polako, ajde da ne vređamo unapred, da vidimo kako će to sve da se završi. Ja ti kažem... Ne kažem ja da je Šćepanović svoj čovjek ni dobar, ali vidiš majstore, ne ide, pa daš otkaz, sporazumno raskineš, pa ostavi Partizanu 100.000 ako dođe Džiki da dovede tog centra iz druge lige Belgije, evo Mont ispo iz lige, ima opaskog centra, Miškov igrač, neće biti Ate Rašković, Džikić ga čeka ko zapreta puška, je majke mi moje, znači mora dovede 2-3 crnca, ne vredi, i tamo loputa igrača, pardon, kažem ti ja, nema, ostavi nam ti 100.000 što bi uzeo da kupimo, da Džile ima da ispuni želju, nemoj. Ajde za kraj, šta očekuješ u sredu Juventud? Pa pola stegi, druže moj, šta da očekuje, Juventud dominira, dobio je Unix bez doslovno, evo da završim Tegi i Zvezdu. Ajde, izvini. Samo da završim. I onda ću da ovo, kažem, nema znači Tegi priče. Zvezda je jaka kao crna zemlja. Sve će se uklopiti. Ja mislim, Sale Obradović je iskusan trener i vrhunski trener. I kažem ti, očekujem u sredu da izgubimo, teo sam ti reći. Najviše bi voleo da dođe kod svih kad bi dolazili Zvezdini trener, ali ja sam čuo Milan Tomić neće, čovjek čeka tamo Olimpijakos i ništa drugo. Najviše bi voleo njega, ali ne možeš Tegi da porediš njega i Vladu Šćepanovića. On je 15 godina sedeo... Ne, nisi me razumeo. Da. Ne upoređujem ja njih, nego ti kažem kakva je bila ideja. Jest. Ništa drugo. Razumem kakva je bila ideja. A Šćepanović je sa Trikjerijom sedio sa prekidima 2-3 godine. A Milan Tomić je sedio sa Dudom kao pomoćnik, pa sa Barcokasom i ključna stvar sa svojim najboljim prijateljom, sa Janisom Sferopulosom, koji je igrao isto 2-3 Final Four Euroligije. Znači, i finale čak je igrao. Gledaj, protiv Željka igrao finale 2016-17, kad je Željko uzeo titulu, kad je Bogdan bio i Juda. Znači, nije isto. Njega bi najviše volio. On je čovjek sve pogodio što je doveo. Sve. I ključna stvar svega. On je došao kad je Zvezda bila Eurocup tim, a Džikić je imao Euroligašku ekipu. I odvalio ga je 2x po 30 razlike i faktički otro Džikića da analizira utakmice u sport klubu. On ga je otro sa Mohamedom Fajevom koji je kao Air Clark, kad ga gleda po Air Clark za njega Zvezda. Znači, nema tu priče, to je živa isto. Ništa promočio. I ključna stvar još svega, on je osvojio ABA ligu bez prvog pleja. A imao je još jednoga Filipa Čovića koji je osporovan, on je tad odigrao maestralu. On ima svoje dečko kvalitete. Fali njemu visine za odbranu, ali ima svoje kvalitete. Tu nema priče, pa ne bi on dobio budućnost. Ali vidiš jednu stvar. To je ono, teško je u košarci, znaš, jedne godine uradiš nešto, pa te očekuješ i posle toga. I onda je počela nova sezona i problemi i čovjek je otišao. Tako je, otišao je. Ma njemu je najbolji igra u svom timu. On je tamo gazda, staga, boli u osam. Ja, vidiš, bilo je problema i on je imao dobar tim prošle godine. Pazi, Lorenzo Brown, Beron, Gist, drugi Brown. Znaš, dovedeni su tu Perperoglu, dovedeni su opasni igrači, ozbiljna ekipa. Ali eto, nije krenulo nešto na početku, ne mora da znači da će uvek da krene. Neće, tako je. Ali on je Tegi krenuo do... Super, jesam ti rekao, niko nakon Željka nije nadigrao, dobio ga 10 razlike na početku, Željko nije dao 60 koševa. Tomić. Nadigrao ga, razvalio ga. Gist je kod njega igrao majestralno, kada je došao Šakota, Gist više nije igrao nikako, ni kod Gavrilovića, ni kod Šakote. Kod Tomića je razbio kako je igrao na početku. Seća se po triple double-ove. Ali sam si lepo rekao, vidiš, u Zvezdi ne krene dobro. Ne krene. Ode trener. Ode trener. Odmah država reaguje. Dođe ti... dovedu Pantera iz Olimpijakosa, dovedu Štimca iz Fenerbahčea, Jagodić, Kuriđu, Lukasa, dovede ti Šakotu i to je to. Ali Partizan to ne može. Tako je, ne može. Partizan ne može da dobije novac za tako nešto. I tu je razlika. Sve ljudi misle, dovedi ovog, skloni ovog. Partizan ne može da priušti sebi to što može Zvezda. To ljudi nikako da shvate. Ma ne može,
strategiji ni blizu, pa znam ja to, kažem ti ja. Ja to razumem i vidim, ja to još, Partizan to ne može još od dolaska Duleta Unoševića kad se prvi put vratio. Pa, što Duletu se povredi Aleks Marić, dom dovede Miloševića. Tako je. E, ma ne, to ja kažem kad je došao 2013. Mi smo imali sve mlade igrače u timu i on je čovjek opet uzeo oba ligu protiv Rakočevića i Radonjića i sve. Pa Radonjić nikad ne bi uzeo titule, ele moje priče da su ostali Loren, Bertans, Westerman i Bogdan Bogdanović. Tačno. Nikad uzeo titulu, ne da Partizan bi igrao Final Four, a Zvezda igrala jednom top 8 i više tih igrača nema nigde. Evo Luka Mitrović se usunio u budućnost, Tango bi se usunio u Partizan, Jenkins igra uvijek onu rolu koju igra u Olimpijakosu Himkiju, a Bogdan Bogdanović je ono cijelo NBA se za njega otima, imao je veći ruki ugovor od Lebona. Dobro, preteruješ ti za Radonjića, ali to je onda uspeh i tog trenera što je s takvim igračima uzeo što je uzeo. Pa jeste te i uspeh, ali u Saba ligi i našoj ligi nije imao konkurenciju, a Euro ligi kapa dole uz 15.000 ljudi. To mora da poštuješ, pa dobro. Na gostovanjima on čovjek slabo igrao, redko koga, zove, redko koga je dobio Atamana i tako par timova kad se raspadali Repešu. A kući je lako dobiti kad imaš 15. Ja bi sad volio da ga vidim ko Saleta Obradovića, dobio je CSKA, a Sale dobio bez navijača. A on je imao 25.000 ljudi u areni kad je dobio, 20.000 ljudi kad je dobio CSKA, a Sale nikoga. E, a što ja Saleta više volim, nek Sale je čudo za mene, on je zvezda, pričao sam da ne pričam prvo. Kažem ti, da li vidim, volio bi da vidim Radonjića s ovim timom, da ne bi dobio CSKA, eto, ja ti kažem ne bi dobio CSKA, a bez navijača. Kažem ti, a što se tiče Partizana, pa nema strategije, očekujem poraz protiv Juventuda, znači, očekujem poraz. Ne, u četvrtak se neću javiti, evo ako izgubi, ako Partizan pobedi. Ne sad da umalerišem Partizan, ja uvek kažem očekujem poraz, on pobedi pa meni... Nije, ti umaleriš, ti kad kažeš da će da izgubi, on pobedi, tako da nastavi s tom pričom, slobodno. Ne, stoću, tako je, ali ne vidim tegi šansu. Trener nije došao, Milivoj Lazić kaže mi se nećemo predati, nema očajnog stanja, bit će 30 razlike dobiti na Skuendol. Šalim se, neće dobiti 30 razlika, bit će 15 razlike. Čekaj, ako dobije Partizan, javljaš te, ako izgubiš, ne javlja se, takav dogovor. Imam mnogo posla, ako pobedi, izdvojit ću uvek 3,64 minuta da se ispričam s tobom i kažem ti, pazi, hoću majke mi, javit ću se kako zove, a voleo bi do kraja dana da dođe taj više trener, ako Džikić dolazi, avion iz Montevidea kreće, iako je korona u pitanju, Franklin Robinson čeka... Ti si rekao tvoj predlog i zapamtili smo Filipovski. Ja sam rekao Sašu Filipovskog, ako ne može Sašu Filipovski, hoću Dragana Nikolić. Dobro, eto, zapamtili smo i to. Damo, znači, ta dva trenera i tegi, to su realna rešenja. Nisam rekao Željka, nisam rekao, na primjer, ja bi najviše volio trenutno koji je po meni najbolji trener, to je Velimir Perasović, ali ne, on čovjek čeka Euro ligu, neće... Pa naravno, ljudi ne shvataju da će neko doći u Partizan i kažem, u Eurocup. Očekujem tegi, kažem ti, poraz protiv Juventuda i sad dobio u Španiji. I samo još jednu stvar tegi da kažem, mi smo trebali dovesti jednoga vrhunskog igrača koji sad dominira, a ja sam rekao to ima jedno, dve, tri godine, a možemo da dovedemo tog igrača, mogli smo onog Brožinskog, razbija veliki igrač, zamikuje trenutno Admiral Robinson iz najboljih dana i San Antonio. Znači, vidi, mislim da preteruješ za Miku, da je on digao formu, ali je problem što Miki fali mozli, da mogu da se dopunjuju, a ne mora da on sam da nosi sve. Njemu fali mozak. Mozli, ne preteruj, pametan je dečko. Gledaj, majke ne preteruj, mozak ti treba za odbranu. A on odbranu jako loš igra i jako čita. Ja ne vređam nikoga. Ja sam rekao i za jedina uvreda da je Trinkieri treneru prevari zato što čovjek zove pukne 50 razlike od trenera koji nikog nije vodio samostalno do Zvezde. I rekao sam i opet bi rekao da pukne 35 razlike u odlučujućoj utakmici. Bila je Zvezda jača od nas u tom momentu, ali nije bila toliko jača. I kažem ti, zato kažem za ovo, fali mozak. On mora tegi da čita, on jako loše igra u obranu. Pa zato ga nije... Slažem se to, nema dilema. Zato ga Lazić nije ni stavio u završnici, zato nas je Jerky Kyle Michael trpao iz polu distance i Novicu sa niskog posta, ubacio 25 koševa šut iz igre 9-14, zato što Mika igra loše u obranu. Jer to je ključna stvar, on nama ne treba. Morali po... Taj Brožinski razbija po Eurokupu, najbolji visoki igra trenutno. Ja sam ga spominio još kad igrao u Estudiantesu, majke, pred 2-3 godine. Ja ne hvalim se ja, ali kažem ti ja nekog igrača kojeg spomenem, taj se vidi u nebo, brate. Majko, ko Klejburna iz Daru... Nemoj više da pričaš, slušaju te iz Zvezde, uzet će sve koga kaže. Uzimaju, pa kažem ti, pa nek uzmu ljudi, kad hoće da slušaju, ostoja, neće, ostoja, nama priča kako nećemo se ugasiti. Ja nisam volao moj cijenjeni predsjednik. Čekaj, nisi mi rekao, ali budi ozbiljan, pošto si promenio igrače, trenere, koga stavljaš da predsjednik, ali da hoće, nemoj nerealne stvari. Nerealne stvari. Nego kaži, da smatraš, koga bi stavio za predsjednika Partizana?
Pa razmišljam se iskreno, da ti kažem, ne šalim se, majke. Razmišljam se, ja bi najviše volao Miću Berića. To nema da, ali on ne može, jer neće čovjek da bude drugi. Zato je očuć, pa on je za mene legenda, ja ga volim, evo pozdravljam ga puno od srca. Najviše... Sve to lepo, ali vidi, uloga predsjednika je da donese novac i da obezbedi uslove igrača i trenera. Tako je. Jer smatraš da ima neko u ovom trenutku koji može da donese više novca. Pa Tegi ne mora niko da donese novac, tek spadnemo na nivo kao zove... Zlatibora iz Čajetine. Da dovede se Mićo Berić, Zlatibora iz Čajetine. Ja ću verovati Mići Berić, kaže ljudi, borimo se za opstanak u oba ligi. Igraće Tarlać, jedan detko se povredio, igraće Lazar Stefanović. I pristaću da čekam tri godine i ako nam uzmu te igrače... I šta im prođe tri godine i oni odu? Odu i uzmeš pare za njih ko za puta. Ma koje pare možda uzmeš danas na to? Nije prošlo je to dobro? Pa može, tek da se uzme i dalje pare. Ko je platio ove godine neko veliko obeštećenje? Ko je platio obeštećenje? Real Madrid, Alberta Albaldea 2,2 miliona koji je sve u njega uložila Valencija. Dobro. I koga još? Koga još? Pa ne misliš da imaš takvog kalibra da možda napraviš? Hoću. CSKA je pratila Milutinova i to ga je slučajno napravio. Ne, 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 pričam ti za mladog igrača. Pa to su transferi već igrača koji su napravljeni, oni mogu to da platiti. Može. Kog imaš mladog? Šta misliš, koliko bi neko platio za, evo, najperspektivniji igrač Lige je Petrušev, je li tako? Da. Koliko misliš da bi neko mogao da da Megi za Petruševa? Sljedeće godine milion evra. Ne može, mu ističe ugovor, nima ugovor na godinu dana. A, ne znam sad koliko bi, pa sad Tegi u polusezoni ko što je Daruša Faka platila Ciborni za Antu Žižića. Ali prošlo je to doba, nije to više baš tako. Nije baš tako, a karem tima, Milutinov je ulagao Partizan pa Olimpijakos, isplatilo se Partizanu najmanje, jer ga je... A jeste, ali Olimpijakos je teo, ako sećaš pre druge godine, treo da ga pozime, malo falo da se vrati u Partizan da igra na pozajmicu. Ko? Pa Milutinov. Jeste, tako je kod Žižića. Sjećaš se kad su Teli i Teodosića da pozajme, isto je tako, isto taj Olimpijakos. Isto, tako je, tako. Pa je Duda tu reagovao i ove druge stvari. Ali Balde, a Tegi nije niko teo da pozajmi Valenciju. O, si u pravu, ali to je projekat. Španci to paze. Ne znam koliko pratiš puno, oni su imali poseban projekat svojevremeno za Riki Rubija i Rudija Fernandeza. A tu se ispostavio trener koji je uvek uz Duška Vujoševića, ja ga najbolje... A i tu, jeste, ali su cijela liga, sudije bili podređeni tome, imali su zaštitu, imali su prohodnost, mediji. A kod nas saplitanje... A on je sad uspeo kod Dule Vujošević 89. On je s njima uzao Eurocup, pa FIBA Euro Challenge sa Riki Rubijom i Rudi Fernandezom. Riki Rubio igrao Euroligu, sjeća se sa 15-16 godina. Kod nas je Uskoković, možda je isti, Riki Rubio i sad ima gori šut od Aleksa Uskoković. Uskoković, detko, vidio Euroligu koja ja na televizoru. A možda je veći talent od Riki Rubija. A što ti kažeš, imali su, ali imali su trenera, imali su Aita Garciju koji pušta njih sve, pa sve je napravio i Satoranskog isto. Sjeća se kad je Satoranski igrao protiv Zvezde u Kahasholu 2012-13. A sad igrao NBA u Washington Wizardsima i Chicago Bullsu. Treba znači pusti mladog igrača, o tome ti ja pričam. Kahasol je smešan tim, ali napravio kao zove ovoga. A jel imamo mi nekog mladog ovdje da može tako da se isforsira, da ima takav potencijal? Pa imamo te. Ko? Pa, na primjer, ovaj iz Megije nije nikako igrao u FNP-u, ja sam koliko ovaj Momiro. Bek odličan. Vrhunski, možda bude blizu Bogdana. Ne možeš ti sad kaži Bogdana, ali možda bude blizu Bogdana. Onda imamo tog Petruševa i ovoga, Simonović nije našao, Petruševa imamo. Da je Mišku rekao neko, Miško je njegov menadžer. Igraće 25 minuta Eurokupi i Aba Ligu. Ma, Miško bi ga dovezao, kako zove, sa svojim Bentlijom. Onda Bentlijom i dao zlatan sat tome. Pa što bi ga Miško doveo kad ima ga pod kontrolom u Megi? Što bi to radio? Tegi, znaš ti kako? I Miško i Aca Rašković, Aca kaže da imam jedno jedino dete, dao bi rekao Dule, da znam da će igrati. Tako je i Miško isto. I Miško je Dule napravio i Pekovića i... Jeste, ali sada Miško ima svoj klub, dovede svog trenera, stavi Milojevića, stavi igrača koji će da igra 35 minuta, 30 minuta, koji će da trenira. I od koga će on da uzme novac? Što bi davao u Partizan ili Zvezdu? Pa ne, ali on ima opet svoje procente, Miško, ne može čovjek... Ma nije, što bi ga davao u Partizan ili Zvezdu? Što ima od toga? Ali ovdje ima direktnu zaradu, nema procenat. Znam, ali gledaj jednu stvar. I pametan čovjek. Znaš što ko misli o njemu? Nije pametan, pa no, moj Tegi, pa kogod kaže je Miško glup, taj Nino, Miško najpametnije, ali ovdje kaže jednu stvar. Svaka njemu čas, on se čovjek probio iz niži rangu, a došao do najvećeg menadžera u Europi. Tu nema priče, kada je spomnio od mene kapa dole. Acu, ajde ne preteramo, prošli put su kritikovali što je bilo 50 minuta, ajde pustimo malo i druge. Miško, kako zove, bi nama njega dao, više Miško voli da igra on
u sredu protiv Huventuda Ante Tomića koji 10 godina igra u Euroligu, nego da igra protiv Primorske samo jednom nedeljno koja se sad trenutno raspada je Zadra. I onda igra u nedelju protiv, kako zove, igra protiv Zvezde, protiv kako zove ovoga, Johnny O'Brien. A sad mi kaže, i koliko i on ode u NBA i koliko Miško dobio od toga? Pa 750.000 valjda. Kako? Ne. Da igra da ode iz Partizana, na primjer, ili Zvezde. Koliko dobije? Miško, koliko Miško dobija? Miško dobija po ugovor. Ne, koliko procena dobije tu, ako mogo više dobije kad ode iz Nege? Dobija Partizan, a mora da se dogovori. Ako dobijemo mi 750, jemu damo, na primjer, 100, 200, on uzme 500. Ali što bi dobio 200 kad iz Nege može 700? Pa znam šta kažeš, ali došao bi ono Partizan, kažem ti. Miro, dao bi njega Miško, nema tu priče. Kako je Jokić? Jokić nije otišao ni iz Partizana, ni iz Zvezde, nego iz Nege. Tegi Jokić je jedan koliko se spominje, kako zove ovaj Duda Ivković i Željko. To ne može, koji sad kažu, joj vi ga mladi teniser Zverev ima 24 godine i još ništa uzo nije. A Novak Djokovic 24 godine imao 3 Grand Slema na dal 5. To nije isto, znači, kako zove. Jedno je, kako zove, to su vrhunski igrači Đokovića, ne možda porediš i ove mlade. Tako i Željka i Dudu sa Šćepanovićom. Ne može. No, ne poredimo to, nije. Ne možemo, pa. Aco, hvala ti, preterali smo, pustimo malo i druge. Ako tegi preterali, nema veze, ti znaš da ja uvek preteram, pozdravam te. Jel ostao dogovor, ako Partizan izgubi, ne javljaš te, ako dobije, javljaš u četvrtak? Dobije, ja se javljam, ostao dogovor. Ostao, važi. Ja i kad grešim, ja priznam grešku. Srećan ti rad. I ne daj se, čuvaj se korone. Ubeđen sam, kažem ti, ubeđen sam u porasa. Neko onda kad sam rekao da ću izgubiti od Venecije, onda sam imao osjećaj da ću dobiti sad u sebi. A sad sam zaista ubeđen, 150% ću izgubiti. Ja, ako ostane Milivoj Lazić, ne vidim kako mi njih da dobijemo. Navijača, nema ništa, ja ne znam. Jedino da ja sudim utakmicu. Majke mi voje, života je ovog. Aj, pozdravljam te, kažem ti, vidimo se. Sve najbolje. Nekom treneru, ako neće, Filipovski, daj Žikića, stala radiš bolje, bolji je sve od Vlada Jovanovića, je, majke mi. Vidimo stegi, stravo i svako dobro. Pozdrav, idemo na sljedeći blok pa se vraćamo. Prvo ono što moram da kažem, evo, nešto desilo se nešto slučajno. Na večerašnjoj utakmici dobro je poznato da ja nisam trener koji kroz utakmice ABA lige, možda druga, treća u karijeri, teška pogreška i da upoznam javnost da ja nisam ništa. Ni ružno, ni vulgarno, rekao sudi Juras, samo sam imao neki prigovor. Moja greška sigurno bila što sam ušao u teren, izvinjavam se svima, znači i javnosti, i sudijama i naravno i mom timu što sam tako rano napustio utakmicu. Ovom prilikom želim da čestitam svojim momcima koji su večeras pokazali jedan strašan karakter. Ono što ja znam i što mi unutra znamo je koliko su oni umorni od svih ovih putovanja, pogotovo ovo zadnje putovanje u Francuskoj. Ti momci 3 noći nisu spavali vezane kroz to putovanje u Francusku. Imali smo jedan dan pripreme za Partizan. Ono što moram da kažem i naglasim, da je ogroman posao u toj pripremi odradio i moj stručni štab. Dobro smo se pripremili za taj jedan trening, kako da uđemo, pogotovo odbrambeno, sa protivnikom. Mislim da smo na kraju dobro odradili posao. U sva dešavanja u takvu utakmice bilo je sigurno grešaka, ali ja te greške stavljam i zbog tog umora i zbog pada koncentracije, jer stvarno su momci iznijeli ogroman teret u ovih nekih zadnjih 15 dana i ja im i ovom prilikom od srca čestitam. Sigurno ćemo se naredna 2 dana pokušati odmoriti dobro, jer umor je baš prisutan i onda ćemo se skrenuti u pripremu za sljedeću utakmicu. Ovo do sada što smo radili, mislim da je, gledajući kroz što smo sve prošli i kako je nas raspored pratio, taj zgusnut u pojedinim momentima, mislim da možemo biti i više nego zadovoljni. Dobro je poznato da smo se plasirali u Ligu šampiona, da smo odigrali jednu utakmicu koju smo i tu možda nesretno izgubili, da u ABA ligi imamo rezultat 4-1 i kad sam selektirao ovaj tim, ja sam rekao da sa ovim momcima se ne plašim igrati ni sa kim. Pa evo, moglo se večeras vidjeti da smo, tako reći, ajde, možemo reći, čitavu utakmicu vodili, na kraju zasluženo pobijedili protiv tima koji je sigurno 5 puta skuplji od nas. Još jednom velike zasluge mojim igračima, stručnom štabu, upravi koja nas prati u najboljem redu i idemo dalje.
Idemo dalje, koga imamo na liniji? Halo, dobar dan. Dobar dan. Pozdrav TG, ovdje Đorđe iz Novog Pazara. Ajde Đorđe, izvoli. Pa nisam, pa komentarisao bi Partizan. Izvoli. U vezi utakmice u protiv Igoke. Ništa, TG, meni je ovo srbata, majke mi, evo, kako igramo, ovo je već katastrofa. I trebalo je da se vrše neke promjene, još od Burža, a pogotovo i sad, tako da što pre uprava treba da nađe neku zamenu, da dođe neko ko će da upakuje ovo, da sredi ovu ekipu, jer stvarno je katastrofa kako igramo. I u odbrani i u napad, opet smo primili blizu 90 poena od Igoke, koja se mučila na početku sezone, sad je nešto krenula skoro da igra kako treba, ne deluje mi trenutno dobra situacija uopšte. Tako da moramo da dovedemo nekog trenera koji ima autoritet i ko može da, ne znam, moja iskrena želja je ili Džikić ili Filipovski sad. Kogod da dođe od njih, mislim da će da to sredi. Mislim da Partizan se ono sa dobrim trenerom da treba da gleda napred i ne znam, ja sam optimista u svakom slučaju sad. Ne znam šta da kažem, odbrana mora dosta da se popravi, raduje dobra partija Zagorca, mogu da kažem. Dangubić sviga svoju odbranu, ne znam što ga ljudi toliko pljuju, što ja ne mogu da verujem, opet kažem, Dečko igra odbranu, sve daje od sebe na terenu, tako da ne vidim uopšte da je on problem Partizana u ovoj igri. Mislim da uopšte nije, uzme ponekad neki šut koji nije u rezonu i koji ne treba da uzima, inače Dečko radi svoj posao na nivou, igra odbranu ekstra, kad je sam šutne, pa košarka se igra da bi šutnuo neko kad je sam, tako da on je ekstra što se tiče mene i ja imam podršku iskreno za njega, stvarno je okej. Okay. Što se tiče Zagorca, kažem, opet poboljšao se, nadam se da nije ovo sad dobra partija, pa sad da neće da ga bude na 3-4 sljedeće utakmice nigde. Nadam se da će da ostane i da uhvati neki ritam, da bude konstantan. Miller loša partija, stvarno loša partija, mislim da nas je, da je on jedan od krivaca što smo izgubili protiv Igoke. Vraćali smo se, opet je to sve bilo tanko, dosta puta, mnogo izgubljenih lopti, stvarno je sramota da Partizan ima po 20 plus izgubljenih lopti na utakmicu. To je na utakmici jedna, to je stvarno sramota, pa ne znam da li to ima mladost u KL, stvarno sramota, ja to ne mogu da verujem, to nije ni do trenera. To nije ni do trenera, to su takve greške. Mogu da shvatim da istekne napad, da jednostavno napad istekne, šutneš, ali ne mogu da shvatim da praviš korake, ne mogu da shvatim da baciš loptu u ruke drugom igraču, ne mogu da shvatim Miku kad mu se spusti lopta onako u dijagonalu da šalje. Koliko puta ove sezone je poslao loptu, znači otvoreno kontra 1-0. Karl Michael nam je dao 30 poena, znači Mika iskreno baš loše odigrao. I on u napadu igra kvalitetno, Tegi zna dobro da igra pik, ko što se vidi, ali u odbrani je stvarno katastrofa. U odbrani je katastrofa, ne može nikog da čuva. Ne znam, da li je to preuzimanje, da li je to iskakanje po 90, da li je to udvajanje gore. To je katastrofa. On ne može nikog da čuva. Nikog. Ako je 1-1, manji igrač ga prođe, pa kako hoćeš. Ako mu šutne, najbolje da mu da šutne. Ja se najviše radim iskreno kad šutne, jer tu može da promaši. A ako ga probije, ili end one, ili je faul za dva slobodna bacanja. To je katastrofa. Janković isto bio loš, Novica, kapitenski Novici, nema ništa se kaže, daje sve od tebe i više se bori od pojedinih igrača, Partizana tu, to mora da se napomene. Ali opet kažem, sve do sad mogu i da razumem. Hajde, ne mogu da kažem ni da je loš trener, će pa došao, nije se snašao, hvala mu na svemu, s poštovanjem, sve najbolje da se čovjeku poželi u nastavku karijere. I to je to, nema tu dalje šta da se priča. Kogod da dođe drugi, mislim ako bude neka dobra adekvatna zamena, mislim da Partizan, kažem, uz trenera i da se vrate Mozli i Jaramaz, Mislim, opet kažem da sam optimista i da možemo daleko da doguramo u Evrokupu. Koliko god, šta god da kažem opet do sad, ali nama je to četvrto mesto sada ugroženo, tako da protiv Juventusa mora da se igra i imperativ je pobjeda. Tako, mislim da tu utakmicu ako izgubimo, mi smo u velikom problemu. Sad ne znam kad se vraća Mozli, trebalo bi, hoće li igrati protiv Juventusa? Ja se ne znam nešto. Neće, još nije počeo trenirati. Da, okej, okay, pa da, ali uglavnom ne znam, mislim da bi trebao
po moje lično mišljenje, je da mislim da Partizanu hvali jedna četvorka. Upravo Tomas kad dobro igra, on stvarno dobro igra, pegla u odbrni ovako, ali napad pegla dobro i da, 20 poena, sve okej. Malo me nervira njegovo divljanje i to trener apsolutno mora da... Ti si ne četvorka, ti da prenosiš loptu, zna se, ko prenosi loptu. I protiv Gokeja je imao, uhvati loptu, odigra odbranu, uzme loptu i baci u ruke. Kontra 1-0. Mislim, to je tako... Bez rezona, bez igre, stvarno katastrofa. Hvali mu jedna četvorka, po meni, opet kažem, moje mišljenje je da Stefan Janković, da li ne dobija šansu ili šta, već to se bolje zna u klubu, kako šta je, mislim da umjesto njega bi valjalo jednu četvorku dovesti i to je to, ne vidim više ništa šta da se menja, mislim da on golo, da nam ne treba ništa. Bolje da igra mladi Trifa, dečko je mlad, predstavlja našu zemlju, naš grad, naš klub, treba da igra, kad god ima šanse, treba on da se ubacuje. Tu su na dvojici Jaramaz i Pejić i to je to, ništa više. Samo kažem, jedna četvorka bi... Dobro, hvala na javljanju, pa se čujemo možda i u četvrtak. Hvala, veliki pozdrav. Hvala, pozdrav. Idemo na sljedeći blok, pa se vraćamo. Znate se šta mi se dešavalo ovih 10 dana i kako je jedan častan i pošten čovjek nas napustio iz našeg kluba. I eto, nadam se će biti jedna i zadnja posjeta nekome, ova zaista pobjeda ide našem dragom Luki koji nas je nesumnjam gledao i večeras iz nebesa i koji će nas gledati i sigurno i u budući. Težak moment za odigravanje utakmice iz prostog razloga što su igrači bili nevjerojatno vezani za njega. Plašio sam se zaista pred ovu utakmicu i da smo odigrali mnogo lošije, ne bi ništa zamjerio, odmah da vam kažem. Da smo izgubili, ništa ne bi zamjerio. Kad kažem to, moram da naglasim jučerašnji poraz Novaka Đokovića mi je miliji od mnogih njegovih pobjeda, velikih pobjeda, jer je čovjek rekao zašto je rekao ja. Tužan dan, nisam mogao da igram. Ima nešto iznad sporta. Tako i po ovim mojim momci večeras da su izgubili isto bih čestita. Ne bih zamjerio ništa. Plašio sam se ove utakmice upravo iz toga. Vidjeli ste kako smo ušli u utakmicu, mi nismo postojali prvu četvrtinu. Jednostavno, odbrana nije funkcionisala, glave nisu bile prisutne, čega sam se plašio. Do poluvremena nekako smo se, rekao bih, malo stabilizovali i već u drugom poluvremenu, kad je koncentracija došla na svoje, kad smo znali šta treba da radimo i u odbrani i u napadu, sve je došlo na svoje. Zatvorili smo sa dobrom odbranom, nisu imali rješenja u napadu i mislim da je pred kraja, mislim neki minut do kraja, da su protivnička ekipa postigla oko 65 poena, a kažem u prvoj četvrtini 28, to govori koliko je u drugom poluvremenu naša odbrana bila mnogo bolja i fokusiranija. Igrali smo pametno, u drugom poluvremenu nismo dozvolili otvorene igru, da trče do tranziciju, mlada su ekipa, mi znamo šta i kako igraju, ali u svakom slučaju čestitam kolegi Jovanoviću na jako dobrom poslu koji radi sa ovom ekipom. Još jedan put čestitam zaista svojim igračima što su pronašli snage da odigraju ovaj meč onako kako dolikuje kad se nosi dres Mornara. Nadamo se da ćemo se što prije oporaviti od svog ovog šoka i kompletne situacije, da će ovi momci koji su preležali COVID brzo se priključiti, jer vidite, velika je potrošnja, mala rotacija, a utakmica stiže jedna drugu. Mi nemamo vremena ni da slavimo, a ne možemo ni slaviti, znate, još
sjećanja mnogo teška i naš već utorak meč protiv Ulma, meč lopta što bi se reklo, jer mi bi se plasirali gotovo i bili sigurni da prolazak u drugi krug, ali o tom potom. Nema kukanja, moramo stisnuti zube da ovaj period, barem do neke pauze i do povratka ovih igrača, napravimo što je moguće bolji rezultat. Idemo dalje, koga imamo na liniji? Da, Tasić, ponovna emisija, druga po redu. Izvoli. Dolazim iz Višegrada. Eto, sad malo ima Partizan problema, jer nema, sad primala dosta problema zbog trenera. Otišao je Vlade Šćepanović, ja lično mislim da je trebao da ostane i da je trebalo mu pružiti neka šansa i prilika. Ali opet, loši nastupi naših igrača i možda je upravo bolje zna nego ja. Sad ne znam kakva je situacija, ko će nam biti trener. Ima dosta trenera u igri, tu je i Džikić i Filipovski, ali ne znam zaista ko je najbliži tom dolasku. Dobro, hvala ti na javljanju. Evo, čuli smo i mlađe snage iz Republike Srpske. Idemo u blok, pa novo uključenje. Ovako, negde već u prvoj četvrtini, ja bez obzira na našu dobru igru i opet pre svega napadu, imao sam bojazan, praktično ako pokušate sa ekipom Mornara da igrate na velikom broju poena, pa na veliki broj poena mislim da je to u napred osuđeno na propast. Ekipa Mornara koja je sastavljena iz vrednih pojedinaca, pre svega pojedinaca koji imaju jako visoke procente šuta za 3 poena i uđete s njima u bitku ko će da više poena, mislim da to nije dobro, a mi smo, na primjer, tako krenuli. Ne mislim, napad je dobro funkcionisao i sad čovjek mora bude zadovoljan, i posle oni daju 25 poena u prvoj četvrtini i vidio sam da naša obrana izgleda dobro nije na nivou na kome bi trebalo da bude protiv ekipe Mornara. U Baru, na kraju to drugo poluvreme, bez obzira što su mi neke one radne elemente statistike i broj asistencija i broj skokova ipak držale na našoj strani, ipak mi smo bili dobri u drugo poluvreme, pogotovo na obrambenom polju, gde se posle to odrazilo negde što se tiče napada. Nismo pre svega ni u pick and rollu, a kasnije na 1-1 igri dali ono što smo trebali, otvorili smo im u jednom trenutku neki laki poen iz reketa, što je kasnije normalno rezultiralo i šutem za 3 poena, pre svega u Gabriela koji je bez, mislim, 2-3 trojke iz kornera, na taj način prelomi utakmicu koja je bila na stopu 10 razlike, ne mogu kažem da se nudila, ali je bila aktivna i sa naše strane, bez obzira na nezadovoljavajući kvalitet igre, ali imali smo možda i vremena, pa ja mislim i načina da to neki utakmicu učinimo uzbudljivije, ali sa tim šutom, pre svega Gabriela, kažem, utakmica nam je izmakla kontrolu. Iskoristio bih priliku opet još jednom, evo najavio sam već rekao da čestitam ekipi Mornara, ne samo na ovoj utakmici, nego i na ovoj sezoni koja funkcioniše u jako teškim uslovima, sve njihove probleme koje imaju na igrama i u ABA ligi i u Lep Kupu i uopšte Braća Pavićević što rade za basku košarku u smislu da je to već jedan tim koji je dugi niz godina igra jako uspešno, kako se zove, ne samo u ABA ligi, nego više nivo. Nama ostaje sad prostor i da radimo, mlada smo ekipa i da budemo bolji sledeći utakmicu. Ajmo, poslednje uključenje za danas. Evo da samo kažem, zvali smo, ali nisu se baš svi javili koji su ostavili, i Vladan, i Miloš, i Petar, Nikola, i Toni, i Martin. Evo, kako mi je režija javlja, imamo Marijana na liniji, je li tako? Tako je, zdravo, zdravo, Vladane. Izvoli, ti završavaš današnju emisiju. Dobro, pošto se kaže, već je kraj, već je mnogo toga rečeno. Pa ništa, ne znam sad su Beskonici rekli, ja pretpostavljam da su neki, nezadovoljni tonovi u pitanju, pa eto, ja bih samo dodao da postoje nekoliko razloga za razočarenje ove godine, što se tiče košarkaškog kluba. Izvoli, Ređe će pustiti highlights, ti iznesi svoj stav.
Pa da, meni je samo, kako kažem, ja je samo jednu stvar ne mogu da shvatim, a to je jedna disonanca između onog što je roster našeg tima sada u ovom trenutku, odnosno, kako kažem, napori uprave koji su se dešavali da održe prethodni roster, odnosno prošlogodišnji roster na ovom nivou i da nam ode svega nekih par igrača, da zadržimo gro tima, a da onda na taj način postupimo sa trenerom i da se onako da počnemo da gradimo potpuno suprotnu priču koja nažalost loše završila po Vladu koji ipak legenda kluba i nije trebao ovo da doživi na ovaj način, a ja mislim da je tu najveću grešku napravila je li sama uprava koja je dala jednom velikom Partizanovcu opet dosta neiskusnom treneru za domete koje mi tražimo, tako reći, palicu u ruke. I sada eto tu smo gde smo, ja ne znam šta će biti rešenja ako istina će Đikić doći, ne znam da li si ti podelio neku novu informaciju oko toga. Ne, do ovog trenutka dok kad snijemo, nemamo informaciju ko je novi trener. Pa da, mislim, Đikić je sigurno iskusniji čovjek, ima neke rezultate za sebe, opet sa druge strane to je neko po meni kasno gašenje vatre, Juventus je pred vratima, naše šanse da dobijemo tu utakmicu su stvarno male, bez ako ne idemo na matematiku velikih brojeva da Juventus ne može da dobije 6 mečeva za redom u Eurokupu, ali ne bi se baš nešto udalo u to. Dakle, Eurokupu smo u problemu, sad matematički, ako izgubimo Juventus, imamo šanse da se plasiramo dalje, ali to će da bude teško, morat ćemo da dobijemo i Turke, da dobijemo još neke utakmice, nadamo se neki drugi rezultatima. S druge strane, u APA ligi situacija je tako kako jeste. Sad, kažem da ne mračim, meni stvarno na kraju nije jasno da uprava zadržava koliko toliko jak igrački roster, da po meni sem odlaska Vodena i opet došao je i Cody Miller koji opet za neke strane mogao je da popuni tu rupu, iako se radi o različitim tipom igrača u nekim segmentima, ali jedno potpuno neozbiljno postupanje. Ja bih na kraju rekao, ajde da vidimo gde smo, da se kaže, ako ostaje Mijajlović, ako je, mislim, to se ne može javno reći, ali ako Partizan ne sme da bude šampion ili ako Partizan ne sme da se bori za neke trofeje, onda ajde da radimo na neki drugi način, da forciramo neku drugačiju sa nekim manjim ulaganjima i da jednostavno čekamo neko bolje vreme. Ovo je sad malo zamajavanje, onda dolazite neki splet marketinških gluposti sa ovim, ne znam, to su sitne stvari koje stvari iritiraju nejače, ne znam, sa izlaskom ovim Viber stikera posle onog... To nema veze, to je mnogo ranije je odrađeno, to je pušteno nevezano za to. Okej, marketinški kaže loš je trenutak, ali tako je često u Partizanu. Nije to pustio Partizan, nego ljudi, provider je to uradio. Dobro, okej, ajde da zanemarimo to. Jedna katastrofalna stvar po meni koja stvarno ne bi smjelo da se nikad desi u Partizanu bez obzira na sve, kako kažem, loša vremena, jeste onaj odnos igrača koji smo mi imali u zadnjoj utakmici Eurokupu na terenu. Po meni ono, a mislim da poslije 10-12 godina treniranja košarke mogu da kažem lično jednu klasičnu sabotažu trenera, što je po meni zaista strašno. Onaj broj izgubljenih lopti, nezalaganja, ponašanje stvarno van svega i klub je, ako ništa, trebao interno da upozori igrače ili neku vrstu kazne, kako kažem, predlože, neku vrstu sankcije za onakav odnos prema igri. Bez obzira što Vlado nije trener za nas, što Vlado ne može da nam donese ono što nama treba, ne mogu ni igrači biti izuzeti iz krivice za ono, jer onda nije već pitanje taktike i strategije, ono je potpuno jedno amaterski odnos prema igri. Pritom su to ljudi koji su profesionalci i plaćeni, ne ulazim u tome da li plate kasne ili ne, verovatno da ponekad, ali po meni je to strašno. Prema tome, ja koliko sam čuo, među zadnjim izjavama Ostoje Mijajlović jeste tada Partizan želi i napravio tim da bi se borio za trofeje. U redu. Ajde da vidimo gde smo sad. Počinje opet brošajnik od nula, u tabelom smo minusu što se tiče rezultata trenutnih. Ali ajde da vidimo sa tim novim trenerom šta je, meni interesuje šta je do kraja sezone cilj KK Partizan, da se to jasno kaže, da se više ne zamajavaju gledalci, svi mi koji smo kupili i kupujemo 10 godina sezonske karte za klub, da vidimo šta su ciljevi KK Partizan u ovoj sezoni. Vrlo jednostavno i jasno. Euroliga, to je rečeno. Pa, kako, znaš, meni je sad to pitanje
zašto smo onda davali, mislim, ja ne znam, evo, ti si opet, kažem, košarkaški stručnjak. Nisam ja stručan, ja sam novinar. Nije pa, isto. Dobro, ali ti si, kažem, eto, tu si, kako kažem, poznaješ jako dobro košarku, ajde da kažemo, evo, da li je neko stvarno verovao da Vlado Stjepanović nas može dovesti do nekog rezultata takve vrste? Evo, mislim, to je sad stvarno jedno pitanje za analizu, ali mislim da smo to svi prvi dan znali. Ako smo snimali, ja sam prvi dan imao pozitivne reakcije. Ok, nastavlja čovjek, tu je sa timom je godinu i više dana, godinu i po dana, osjeća tim i tako dalje, ali mislim stvarno bez ozbiljnog trenera, mislim iskusnog, ne ozbiljnog, Vlade ozbiljan čovjek, ali iskusnog trenera sa nekim rezultatima, mi pričamo o Euroligi, mislim stvarno, eto, ne znam. Ja razumem šta kažeš, ali kažem ti, istorija pokazuje drugačije, to je da je Partizan sa trenerima, debitantima ili pomoćnicima osvajao od Duška Vujoševića, koji je bio pomoćnik Laletu Lučiću, pa je nastavio taj posao, kad je Lale sklonjen, nije smenjen, kao Trinkjeri nije smenjen, naravno on je otišao u Bayer. Ranko Žeravica kad je otišao, nasledio ga je pomoćnik Duda Ivković i kao mlad trener u prvoj godini osvojio triplu krunu. Željko Bradović isto kao debitant osvojio to što je osvojio. Vlade Jovanović kao trener koji je radio par godina i upoznati sistem igrača Duška Vujoševića je nastavio taj sistem i takva je bila ideja. Sada je bila ista takva ideja, kad već nije mogao Trinkjeri, da neko ko je radio sa igračima koji su želeli da se zadrže, da se nastavi kontinuitet, da nastavi da radi, pokazalo se da to nije dalo rezultata i sad mora nešto drugo. Ali ja ti samo prenosim šta je rečeno, kakva je bila ideja i da je bilo 3-4 takva slučajeva prethodno u istoriji Partizana, šta se želelo i šta se radilo. Sa nekim drugim trenerom moralo bi nešto da se menja iz korena. Ovako si imao neki kostur ekipe. Ja ti pričam kakva je bila ideja, ono što je rečeno kad sam pitao šta se želi. To, shvatio sam tu šta se želi, ali očigledno želje su jedno, realnost je pokazala nešto sasvim drugo i sada tu mora da se menja. Želja je bila Euroliga i prošle i ove godine, sad priča da neko je bude drugi, Kebana i slične stvari, da pristaje to, pa ne bi radio, ne bi se trudio, ne bi ušao u celu tu priču i prošle godine i ove. Jednostavno, sportski rezultat nije adekvatan, i sad je tu, sad se nastalo do problema, plus korona, nedostatak publike, financije, jer Partizan nije tretiran od države kao zvezda da dobije odmah novac kad ne ide za 3-4 pojačanja. Ja to ovaj ponavljam opet stalno. Prošle godine kad je Partizan dobro krenuo, a zvezda ne, odmah je dobijeno novac za tu reakciju, za Lukasa, za Pantera, za Kuriđu, za Štimca, za evroligaške igrače, za Šakotu i to je reagovano. Partizan ne može dobiti taj novac, Partizan je dovodio igrače, krpio se kako je znao i umeo, ispunjavane su želje Trinkjeriju, sad ne može sve, da, koliko ja gledam, da se odradi kako može i da se nađe trener, da se plati jedan i drugi i novi igrači i neko ko se skloni isto da se plati i tu je sad nastao problem. Kako ja gledam iz svoje perspektive? Vidi, mislim, apsolutno se u pravu, kažem, bilo je svetlih primjera, ok, taj način rada i da kažem to neko predosjećanje da Partizan može da krene tim putem sa nekim nastavkom, tako što je neki bolji trener, da kažem, uslovno otišao drugi da nastavi koji je bio pomoćnik, jeste, ali mene plaši, mene je pitanje, koliko se ja sećam, kažem, nisam baš to doba najbolje zapamtio, ali eto znamo, jeli, historiografija uvijek je tu. 90. se eto barem u klubu bio neki Aleksandar Nikolić, svataš. Mora da postoji. Slažem se, onda kažeš da je trebao neki savjetnik iz nekog budu. Ne se samo trenere, samo prvo lice, aj ti to mislim, znaš. Kao i mnogi. Da, to si u pravu. Mora da postoji logistika, organizacija, znači od kondicionog trenera do ljudi, kažem, sa košarkaškim iskustvom da podrže da eto i tog Vladu Stjepanovića na kraju krajeva da malo više usmere i da daju neki spin koji se dešava iznutra. Ovdje mi se čini da je čovjek ostavljen na ledu kao što je Čanak morao biti na ledu ili ja ti ne znam, Pera Božić da uzme vruć krompir pa ti vadi pa ajde, eto, ima, ali imaš barem neku osnovu pa eto bit će dobro, ne znam. Tako je kako, ja nisam isto pristalica tih priča da je sad da je ostaja i ekipa u klubu najkrivlja, da jednostavno postoji, ali jednostavno čini mi se da je propuštena
neka prilika kada je leto došlo, kada je bilo naočito posle maja jasno za Trinkjerija i kada je sve to obravljeno, da se stvarno ipak možda krene sa iskusnim trenerom. Pa, vidi, ja ću ti reći svoj stav. Ja mislim da je... Eto dva, tri igrača, verovatno, ali realno, mislim, pazi, ovo dovođenje, ne znam, Stefana Jankovića nazad... Stefan Janković nije doveden, on je igrač Partizana. Dobro, mislim, vraćen u tim, ajde da kažem. Pa, on ti je na spisku, da li će igrati u Partizanu ili će igrati negdje na pozajmici, Partizan ga plaća. Pa, dobro. Ja razumeš, što je bilo pitanje... Da li ćeš ga plaćati i dalje u nekom drugom timu, pa dovesti još jednog igrača koga ćeš plaćati, kao što je bio slučaj prošle godine sa Birčevićem, jesi ti plaćao tu i jednog i drugog. Ili nađeš klub koji će da plati ili da podijeli ili da preuzme troškove. To je ta priča. Znaš, to je ekonomija. Ja lično mislim, meni je, su mnoge stvari bile jasne u aprilu. Da razumeš, da. Jer Partizan je napravio nešto do marta, do 15. marta, do korone, što niko nije očekivao. I došao je u situaciju da odlučuje samo sebi. Znaš kako? Da odlučuje ne kroz, kroz Jadransku ligu, gde bi bilo isto saplitanje iz to koje kakvih igara, igrica koji se igraju sve ove godine, nego kroz Evrokup. Ali kad je meni bilo jasno, znaš gde, da ti kažem odmah otvoreno, pod broj 1, kad je Beograd uzeo organizaciju utakmice Daruša Faka Virtus, meni je bilo jasno koliko je sati. Jasno. Virtus je bio klub koji je bio pred ispadanjem iz Evrokupa, kao glavni favorit za osvajanje. Trebala je utakmica da se igra u Turskoj. Nije igrala zato što su Turci uveli ono rizični zemalje, da ne mogu ulaze, da se igra negde drugde. Beograd to prihvata, uzima, znaš, ono za svoje. To je prva stvar. Druga stvar, to je bio Mart Apel. Ostoje Milović šalje pismo u Bertomeu, u Euroligu, da Partizan želi, ako se bude igrao završni turnir, dakle ne play-off, nego turnir Osmorice, da se igra u Beogradu. Nema podrške, ni države, ni grada. Ne da se ne podržava Partizan, nego grad izlazi sa kandidaturom da organizuje, ako bude balon Evrolige. Pa navodno Partizan seli u Novi Sad. Navodno. To je bila priča dva dana, posle toga više se nije pominjao ni Novi Sad. Naravno. Tu ti je jasno. Ja sam tu raskrstio sa bilo kakvom pričom. I da je doveden trener drugi, da je sve bilo kako je bilo. Teško da će ti neko dozvoliti tako lako dva puta da ugroziš nekoga. Fudbalski klub je to jednom uradio, znamo kako je prošao. Košarkaški klub je 2014. uradio, znamo kako je prošao. Da se ne lažemo, da budemo iskreni. Pa, istina. Ali kažem ti, ono što ja mogu da ti kažem što gledam sa strane, ja nisam u Partizanu, televizija je jedno, upravni odbor i klub. Niko u Partizanu ne želi da bude fikus i da bude broj dva. Odmah to da ti kažem. Niti ima neki zadatak ko što neko misli. Znaš, to ti imaš teoriju. Niti je Partizan, ima SNS upravo. Ima jednog ili možda dva čoveka. Svi ostalo ljudi nemaju veze sa SNS-om. I to da ti kažem. Veće povlastice od SNS-a ima Čović i Zvezda. Kao i fudbalski klub. To nema veze. Jednostavno... Ti ili neko drugi ima pravo na to mišljenje. Ono što ti ja kažem, odgovorno što sam video, svako želi maksimalno. I želi da pruži, želi da ostvari, želi da bude prvi. Na raznorazne načine. I ako neko ćuti za neke stvari, pa ne treba da se crta jasno iz aviona ko dan šta se dežavlja, ko je državni projekat, ko je državni klub. Ali ti imaš... Sada pričati o tome je glupo jer ti imaš svoje greške u svojoj kući i ne možeš gledati na druge. To si imao pravo da pričaš kad imaš dobre rezultate, ali ti si sam kriv sa nekim svojim odlukama za svoje poteze. I sad pričati o bilo čemu drugom je smešno. I znaš, deplasirano. Prvo moraš da središ sve u svojoj kući da bude u redu, pa da onda ukažeš ko te šta minira i sabotira sa strane. E, tek tad imaš pravo, a sad nemaš pravo da pričaš o tome drugom. Bar ja tako mislim. Ne, ja sam stvarno od onih koji, da ti kažem, za sada, zaista, generalno ako gledamo, odnosno što se dešavalo zadnjih 7-8 godina, poštujem šta je uprava napravila zato što se boljici se vide. Mislim, prošla sezona je jednostavno jača od sporta, jača od svega, desilo se šta se desilo i mi nikad nećemo znati. Mi svi verujemo da bismo osvojili
barem ABA ligu, Eurocup igrali bi finale. To ja je... mislim da bi se prije osvojio Eurocup nego ABA ligu. Pa ne znam, ali ja mislim da bi jedno od dva sigurno osvojili, ali to je sad... To je pitanje, to nikad niko neće moći da zna. Niko nikad neće znati, jeste, ali ajde, okej, okay, ako je cilj trofej, to što se kažeš i ja, ti... Nije, ali da je neko želeo nešto da, da ne bude prvi, pa ne bi išao toliko, ne bi gurao, ne bi to radio. Pa naravno, znaš, ajde da vidimo put sada, okej, okay, napravljena je loša sportska... Napravljeno je grešaka, dosta. I to je to, ajde da, vidimo, ajde da vidimo dalje. Ali... A znaš šta je suština, što ja mislim? Ono što je problem Partizana, Partizan nema pravo na grešku. Pa jeste. Jer Partizan kad pogreši, to ga skupo košta. Znaš da se ne lažemo, to ja mogu da kažem. Ja ne odim klub, ali... Zvezda kad napravi grešku, ima ko će da ti kupi mesto u Euroligi, ima ko će ti kupi 3-4 igrača, dovede trenera i da promeni, da pokrije dug, da da dve godine državnih sponzorstva unapred. Partizan to ne može. Partizan nema pravo na to i svaka odluka mora se gleda i meri 5 puta kroz prizmu. Ja ti kažem, Zvezda pogreši, može promeni njih 4, 5, 6, odradi drugo, uloži se, pomože, Partizan ne može. Partizan je počeo da igra pripreme u 5 različitih hala u zadnjih 5-6 godina. Partizan nemaš da uđe u arenu, malu arenu, ne, razumeš, nema navijače, nema neke druge stvari, nema. Nema, jednostavno, i znaš, to, sad kao, bolje da se ugasimo nego ovako, neko kaže. I neko je za tu opciju i da ćuti, sedi, kucka i da kritikuje. A neko je da pokuša, makar s nečim šta može i kako može. Ajme se reci da je Saša Pavlović čovjek koji je, razumiješ, u klubu da želi nešto loše. Peđa Drobnjak koji isto gleda da pomogne Šćepanović klubu ili neki drugi ljudi. Pa niko ne želi da bude Ikebana. Pa ne, apsolutno, vidi jednu stvar. Ja prvi... Žele, ali ne ljudi u Partizanu. Neki drugi to žele. I to je činjenica, ma ko što se ljutio, to je činjenica i to je tako. Neko stvarno to želi. Pa naravno, ja zato kažem, poštujem rad uprave do sada, jer na prvom mjestu, ajde da zanemarimo sportski aspekt ili nečiji ugled i legende, neko ulaže svoje pare, odnosno uticaj da bi doveo neke pare i to mora se poštiti. Zato nisam od onih koji kažu sad treba ostaju ostale što se tiče... Ma treba kritikovati, naravno, svaki potez. Ali samo sa sportske strane da. Što se tiče financijske, tu ne može ništa da se priča. Nije, znaš što ljudi zaboravljaju, znaš, imaš kakve liko... Kao je, na što je doveden Partizan? Pa Partizan nije takav od 2017. Nego je problem mnogo pre toga. Partizan, fantastični Duško Vujošević, čovjek koji, ja da pričam s Duletom, je smešno, ali Partizan i sa Duletom Delićem dve godine nije ušao u finale Jadranske lige. Ljudi to zaboravljaju. Znači, nije igrana Evropa, posljednje godine pod Eurokupom bilo katastrofa, pa su te primorili da uđeš u FIBU. Imaš budala koji kažu kao odbijeno milion. Znaš, koliko treba da te neko izmanipuliše, kaže dobiješ milion. Pa ko će da ti da milion? Znaš, razumeš, i baci se takva priča. Pa igrao je Partizan Fibinu ligu i šta je dobio od toga? Ništa. Dobila je Srbija kvalifikacioni turnir za olimpijske igre. Pa je Partizan bio žrtva toga. I šta je dobio Partizan? Pa evo, pročitajte, izguglajte, nađite koliko su veći klubovi koji su otišli u FIBA dobili novca. Pa i taj Virtus je osvojio Fibinu ligu i šta je otišao da igra Eurocup, jer želi da igra s najboljima. Čovjek koji vam, ja kažem, ja nemam problem, ja sam to rekao, mnogi u klubu su meni tamo zamerili to što sam ja ranije rekao, neće ispadam pametan. Kogod izabere FIBA ligu šampiona, taj želi loše Partizan. To jeste, ja mislim da... Ja, tu dileme nema. Znači, želi da Partizan uprosječe za nešto drugo. Ljudi koji su za Eurocup, teško je da se osvoji Eurocup, ali bar imaš neku želju i viziju. Ovako te neko vraća dole, a ovako te drža neko nivou i pokušavaš. Pokušavaš s jednim milionom koji dobiješ od države da napadneš nekog koji dobije 3. Ili nekog drugog koji ima 5, 6 ili 7 puta više. Neko je protiv toga, neko je da se, ajde da se ugasimo i to je to da ne budeš nikoj ban. A ima neko ko će pokušati sa tih milion. Samo su tu razlike u shvatanjima. Niko, ja to odgovorno tvrdim, niko ne želi bilo šta da bude, da prihvati drugi Ikebana ili slične stvari. U košarci malo ko može tamo da, tipa da je sport kao fudbal, da može da se izvuče nešto. U košarku ga dođe, treba da uložite, da dajete. Teško ko može da zarade. Mogu da zarade treneri, igrači i menadžeri. Ovo ostalo, teško da ko može.
Jeste, ali dobro, sad je moment, mislim, eto, tu smo gde smo, znamo istoriju, znamo... Je, vratilo se dva korak napred, vratilo se dva koraka unazad. Ako je sa trenerom, mislim, sad je, kažem, svaki sat, da ne kažemo, svaki dan je bitan da se reaguje sa trenerom i stvarno da vidimo gde smo, to će znači vraćanje točka od nula neke stvari, neko privikavanje tima, ali mi moramo da reagujemo što pre i da uzmemo šta možemo da dovedemo, a da opet da uzmemo nešto što možemo da se nadamo nekom rezultatu do kraja sezone. Ili da jednostavno to što kažeš, idemo sa nekim omladinskim pristupom, ali gde ćemo se dovesti vratno nigde, tako da eto. Pa ta priča o mladi, fostiranje mladih igrača, oteraj ovog, oteraj onog. Pa kako mislite da oteraj? Neko ko je hvaljen do pre par meseci, zadržite Mozlija, zadržite Pejđa, zadržite ovog, zadržite onog, zadržite Zagorca i sad popljuvačina po svima njima. Pa čekaj, to što se zadržiš, kad ih, ako želiš kontinuitet u radu s njima, ako ih potpišeš i produžiš i smatra se to da je dobro, da je pozitivno, pa ljudi misle da to može tako lako, aj sad ih otpusti. Pa ne može da se otpusti, neko treba se plati. Nije to baš tako, ni na igrici nije tako, a kamo li ovako? Plus mladog igrača, kako dovesti? Naravno. Kako? Pa postoji Mega, postoji FNP. Ako znaš što se dešava. Nije to baš tako ko što mnogi misle. Kažem, lako je pričati sa strane. Mnogo lako. Ali kad dođeš, kad uzmeš dođeš, mnogi su kritikovali, vređali, pljuvali, ni podeštavali Nikolu Pekovića. Mnogi. A u tom trenutku preuzeti i voditi Partizan ni malo laka i naivna stvar. Ne ulazim u greške, postupke i neke druge stvari i slično. Ali otišao je Danilović, otišao je Berić, otišao je Peković. Pa, znači, ljudi nisu mogli više. Jeste, mislim, vidi... Može dode i sadašnja uprava. Nije tu samo Ostoje Milović, ima tu još ljudi koji su u klubu. Ok, ali je li ima neko ko želi da uđe? Ja ću ga prvi podržati. Da donese više, da može nešto da uradi. Ili, kako mnogi misle, da može da se suprotstavi. Jel ima? Dajte, nikakav problem. Ja mogu da kritikujem i da vičem ovaj ne valja, uprava napolje, trener ne valja, igraču skloni, ti ovo, ti ono. To može svako. Ali koga staviti, šta dalje? Što nikoga ne amnestira od kritike. Ako je prošle godine sve bilo za pohvalu, sada i treba da se kritikuje. I zaslužena je kritika. I grešilo se. I to treba istaći. Ali kažem, jedno je kritikovati, a drugo voditi, odlučivati i ono prvo nabavljati novac na raznorazne načine. Jer ne igra se iz grobarstva i sličnih stvari, ne znam, kadinjače, drugi stvari, nego dolaze i treneri i igrači dolaze za novac. Navijači dolaze zbog toga, ali treneri i igrači neće da dođu. Ni mlad igrač neće da dođe zbog toga, nego i zbog novca, zbog prilike i zbog nečeg drugog. Da budemo realni. Jeste, mislim, sad pred nama su realno tri neka zadatka, to je, kažem, dolazak trenera, organizacija tima u smislu da se zna više ko kosi, ko vodu nosi, jer ovo, to je potpuno nestalo pre petnih par meseci na rukete, mi nemamo lidera na terenu, mi znamo ko je prva, ko je druga petorka i naravno mora da se uhvati taj krug, da se uhvati neki ciklus pobjede u ABI i mora da se vidi šta ćemo sa Eurokupom da uradimo, da li imamo šanse ili nemamo. Ukoliko ispadnemo iz Eurokupa, onda je apsolutno, to kažem, naše šanse da nešto napravimo se tiče, jel, dobrih rezultata su minimalne, ali eto, moramo da se borimo do kraja. Mislim, kažem, ja i dalje sam podržavam upravo za stvari koje si ti rekao, neko ulaže novac, neko ulaže ugled u ovo, druge ostale mogu da ćuti i da pišu po Instagramima i po Ma nek pišu, nije problem, to zato i služi. Ali da, ali nije to rešeno. Najveći problem, najgori, ja bi prvi ću kritikovati upravu ako podlegne pisanje društvenih mreža ili šta pišu mediji, portali, tabloidi. Ako potpadneš pod uticaj to, pa ja ću prvi kritikovati. Što sam ja poštovao Danilovića? Što nije mogao da niko da mu utiče na to? Vlada Jovanović je trener, možda vi pričate šta god hoćete. Vlada Jovanović će biti do kraja sezone trener i kraj priče. Tako je bilo. Pisali, pljuvali, uključivali se ovde, smenjivali koga je svašta, ali čovjek odlučio tako. I ne interesuje ga ko šta,
piše, priča, o, imaš ti pravo i ovde i ti da se uključiš bilo ko, i ja mogu da pričam. Da li smo mi stručni ili nismo, ne znam. Da li donosimo novac, ne donosimo. Jel hoćeš, uđeš upravni odbor, upravo, izvoli uđi. Hoćeš da kupiš trenera, dođi. Hoćeš da mu daš novac i dva igrača za koje će da dovede. Evo, odmah, nikakav problem. Prosto. Ja kažem, zašto, kao, zašto ti ne kritikuješ, zašto ono? Ja mogu da kritikujem, kritikovati je jedno. Ali da dam sebi za pravo da smenjujem trenera ili da ja predlažem ko bi trebao da dođe, a ne plaćam ga, to je malo neukusno i bezobrazno. Samo gledišta. Možda nisam i ja u pravu. Ne kažem za sebe da jesam. U svakom slučaju, eto, mislim, nadamo se najbolje, što se mene tiče, podrška onom daljem radu i eto, stvarno želim, mislim da šta god da bude kakav god rezultat, mi samo u ovom trenutku sportski možemo da želimo neku normalnost u igri, povratak neke organizacije, nekog liderstva na terenu, neke borbe, pa šta bude, okej, ajde, neka završimo i šesti u ABA ligi, neka ispadne Eurokupa, ali hajde da imamo, da se vrati neka vrsta sistema, igre, i onda, okej, ajde vidimo gde smo i da radimo. Znači, to je ono što nama, ja mislim, stvarno u ovom trenutku treba i što naglo gubimo ono brzinom 300 na sat, naročito za njih 3, 4, 5 utakmica. Hvala vam na javljanju. Napravimo tim, ponovo da napravimo tim, pa ćemo da vidimo šta dalje. Ajde da se tim vrati, ono, jer mi imamo neki 12 igrača na klupi, od kojih ono, u ovom trenutku možda 1-2 osjećaju Partizan. I ovaj, eto, to je to. Hajde da vidimo. Tako da, eto. Hvala na javljanju što smo evo malo prodiskutovali. Hvala na pozivu, pa eto. Sve najbolje. Eto. Ogledali ste još jednu zonu presu, četvrtak, novo druženje. Ostanite dalje sa nama. Henex registracija vozila. Pozovite call centar i zakažite svoj termin i uz stručno osoblje na najbrži način na jednom mestu registrujte vaše vozilo. Svakom prijatelju dodatni poklon na 8 lokacija u gradu. Najbolji uslovi plaćanja do 12 rata bez kamate.